nonšalantno ušetao u sudnicu, za sve zločine optužio roditelje i poručio: vidimo se za 10 dana. Otkrivamo šta se sve dešavalo iza zaključanih vrata specijalnog suda i kako izgleda pakleni plan dečaka ubice. Kamioni sa srpskom robom posle 16 meseci ušli na Kosovo i Metohiju. Nakon što je palo, zavrtanje ruku. Srbi na severu jednoglasni. Ne verujte Kurtiju, nikad darove nosi. Broj srčanih udara povećan za 20%. Bolnice unose dodatne krevete. Lekari krive stres, lošu ishranu i koronu. I upozoravaju, sve češće su na udaru mladi. Vaša kuća postaće vaš kovčeg. Ovo je stravično upozorenje koje su dobili stanovnici Tampe na Floridi, na koju samo što nije udario Milton, uragan pete kategorije. Nadležni tvrde da će uništiti sve pred sobom i naredili su evakuaciju čak 6 miliona ljudi. Sednica o litijumu. Treća scena, prvi čin. Poslanica opozicije Danijela Nestorović tvrdi da su joj izbušene gume na automobilu. A predsednica parlamenta Ana Brnabić opoziciji poručila: i lažete i varate. Za to vreme u Lebanu mališano 3 godine i šetao kroz otvorenu kapiju. Vaspitačice primetile tek posle 5 sati. A srećo, mališan pronađen nepovređen. Otac poručuje: ljut sam i prestravljen. Dobroveče, ja sam Biljana Jović. Dobroveče, moje ime je Ivan Jovanović, a počeo je Blic uživo. Konačno, Priština je pod pritiskom zvaničnog Berlina delimično ukinula zabranu na uvoz robe iz centralne Srbije, pa će u buduće kamioni sa proizvodima moći da ulaze u pokrajinu samo preko prelaza Merdare. Kurti je izgovor zbog čega nije otvorio sve administrativne prelaze za srpsku robu našao u nedostatku opreme, pa je rekao da će dok ne stignu skeneri biti otvoreno samo Merdare za uvoz srpske robe, gde će se vršiti pojačana kontrola. Iako je jasno da je Kurti konačno nateran na poslušnost, zvanični Beograd i analitičari smatraju da bi ta naprasna promjena politike mogla da dovede do novih manipulacija. O odluci Prištine govorio je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Zanimljivo je, ali i zabrinjavajuće, šta on kaže o Kurtijevim motivima za promjenu odluke. Svaki čovjek je prepoznao namere Prištine, ali znajući Nemce, znam da će nastaviti da insistiraju na slobodnom protoku robe i usluga. To je važno za srpsku privredu. A da li će oni dati sve od sebe da to zaustave? Pa da. On će sada izmisli skenere, a skenere će da čeka 11 meseci, onda će u stvari da ih čeka 22 meseca. I tako stalno će nešto da izmišlja. Ali sve jedno, šta god da prođe, kako god da prođe, uvek je bolje nego da ništa ne prođe. Tako da, a da li imam poverenje u njihovu želju za provođenjem briselskog ili bilo kojeg drugog sporazuma, nemam nikakvo poverenje i to se neće promeniti zato što ih dobro poznajem. Čuli smo izjavu predsjednika Vučića iz Dubrovnika, ali ono što možemo da kažemo da je stigla najnovija vest, molim vas, dragi gledalci i vi gosti u studiju, obratite pažnju. Srbija neće uvesti sankcije Rusiji. Vučić na samitu u Dubrovniku odgovorio hrvatskim novinarima: ne sedimo na dve stolice, mi vodimo oju politiku, a vi vašu. Dalje ide, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da danas u Dubrovnik, gde se održava samit Ukrajina i jugoistočna Evropa, ukazao na neophodnost poštovanja povelje UN i na držanje tog principa, ali ne samo kad nekome odgovara da se taj princip poštuje, a kada mu ne odgovara da se udalje od njega, kao što to rade kada je u pitanju Srbija. Naravno, ne mislim ovdje svi po istim pitanjima, ali ono što je važno, to je da smo razgovarali o principu poštovanja teritorijalnog integriteta Ukrajine. Ja sam ukazao na neophodnost poštovanja povelje UN i na držanje do tog principa. Dalje je najavio Vučić da ja sam rekao da je moje mišljenje nešto drugačije od većine drugih, da smatram da je mir neophodno postići, da ne postoji kompromis koji je loš i to je to. Mislim da je veoma važno da smo razgovarali o evropskoj budućnosti svih naših zemalja. Zahvalan sam Hrvatskoj na gostoprimstvu i tako dalje i tako dalje. Ono što je znači glavno i ključna poruka je da Srbija neće uvesti sankcije Rusiji. To je ono nešto smo i najavili juče u razgovoru sa našim sagovornicima. Sve detalje o tome pratite dalje na blic.rs. Mi se javljamo, vraćamo na temu o Kosovu, odnosno o djelimičnom
oslobađanju granica za uvoz. Ali pre svega toga, izvini Ivane, hajde da čujemo naše goste. Šta oni kažu na ovu najnoviju vest Blica? Mi sa našim gostima večeras razgovaramo. To su sociolog Vladimir Vuletić i Demo Beriša, predsjednik Matice Albanaca u Srbiji. Molim vas kratko, vaš komentar na ovo što je upravo rekao moj kolega Ivan. Gospodine Vuletiću, možemo da krenemo od vas. Pa onog trenutka kada sam čuo da predsjednik ide u Dubrovnik, bilo mi je jasno zapravo da se to neće naći na dnevnom redu i to jeste jedna vrsta kompromisa koji je on uspeo da postigne sa, naravno, organizatorima skupa, jer organizatori jesu pre svega Zapadna Evropa. Gospodine Beriša, šta vi kažete? Sigurno da je predsjednik Republike ostao jasan prije onome što je već nekoliko meseci, odnosno možemo reći slobodno, već sada unazad tri godine govori o tome da neće Srbija uvesti sankcije Rusiji, a isto tako nikada Srbija nije se drugačije izjasnila nego zapravo da poštuje princip neutralnosti, odnosno granica Ukrajine. Tako da je ovdje jasno, predsjednik Republike će se sigurno držati i dalje tog svog principa, bez obzira na ono što mu se u zadnji nekoliko mjeseci stavlja zapravo na pleća da bi trebao da promeni svoj stav i svoju odluku, ali do te promene sigurno neće doći. Ali, gospodine Vuletiću, samo još kratko jedno pitanje o Kosovu za obojicu, odnosno ne o Kosovu, nego o sankcijama Rusije, pa se vraćamo kasnije na ovu temu. Činilo se da je to pitanje malo i zaboravljeno. Sjećate se kako su nas ono davili, kao kaže se, zmija žabu, da se to uradi. Jer smo mi jedina zemlja faktički u Evropi, ako ne računamo Bosnu i Hercegovinu zbog određenih razloga i Belorusiju zbog drugih razloga, koja zaista principijalno ne prihvata te sankcije. Odjednom je taj malo pritisak popustio, pa je predsjednik Vučić pustio malo duha iz boce gostovanjem u nedjelju. Da li mislite da će ovo pitanje i dalje biti na dnevnom redu tako intenzivno? Pritisak je popustio zato što se vidio da ne daje rezultate. To je jedna stvar. Druga stvar, ja mislim, pogotovo kada je reč o ovakvim sastancima na kojima učestvuje Ukrajina, da i Ukrajini na neki način odgovara ovako principijalan stav Srbije zato što se ona nalazi u sličnoj situaciji. Da. A gospodine Beriša, da li misli da su možda neke druge teme poput litijuma, poput nekih Kosova, pokrile tu temu koja se tiče sankcija Rusiji ili jednostavno su, kako bih rekao, malo i odustali zbog principijalnosti naše politike? Sigurno da je ovo drugo što ste rekli ključno pitanje. A pored nas tu imamo i Mađarsku i koja je isto tako principijelna u tome, jer vidimo da trgovinu Mađarska ne odustaje od trgovine naftom i naftnim derivatima sa Rusijom. A iz prostog razloga ne vidim nikako potrebu da se toliki pritisak vrši na našu zemlju iz tog razloga, jer ima i druge zemlje u Evropskoj uniji koje su članice Evropske unije, a koje se ponašaju potpunosti drugačije od one politike koju propagira Evropska unija. Dobro, mi se pređemo da se vratimo na tačnu temu otvaranja djelomično granica Merdare, gdje će moći konačno malo srpska roba da uđe u Kosovo. Šta vi mislite o ovoj odluci Kurtija, gospodine Vuletiću, i praktično otvaranju Merdara preko noći? Svašta se radilo, stiskali su ga sa svih strana, on nije popuštao i sada je uspio to da uradi. Pa koliko su ga stiskali, to mi zapravo ne znamo. Deklarativno. Upravo to, verbalno je bilo pritisaka, ali sada kada se dogodilo da je bila jasno postavljena pred njega izbor ili će napraviti tu deblokadu ili neće biti pozvan. Ali šta im pobogu treba toliko, to je godinu i pol dana i više, a ne mogu ni da znam koliko. Zamislite, i sad se neko kao probudi, e sad ćemo malo da zavrnemo ruku malo jače. Čemu se tu radi? Pa radi se o tome što oni nikako ne bi ni zavrteli ruku, jer za one koji su mu sada zavrnili ruku, stvar je nesporna. Kosovo je država i oni se u osnovi slažu sa onim što Kurti smatra i postavlja. To je da je potrebno doći do one situacije gdje bi se Beograd i Priština međusobno priznali. Dakle, to nije sporno. Ali ono što se sada dogodilo, s obzirom da je Beograd čvrst u svojim pozicijama i s obzirom da je Beograd i Srbija da su važni za Evropsku uniju, da su važni za posebno neke od važnih zemalja u Evropskoj uniji. A zaboravljamo mi da je zapravo Srbija napravila jedan važan diplomatski iskorak u odnosima pre svega sa Francuskom, koja je postala na neki način, rekao bi,
neko ko zastupa poglede Srbije, to ne znači da ona na našoj strani da menja odnos prema Kosovu, ali zastupa naše interese u Briselu. Dakle, imate nekoliko činilaca. Ovu doslednost o kojoj govorimo i to je jedna stvar. Druga je stvar da se na praktičnom nivou sada pojavljuje i Francuska koja zastupa ili bar naše poglede prenosi. A u ovom sada dodatnom, konkretnom slučaju vidimo da se i odnosi sa Nemačkom. A upravo je izaslanik Nemačke za Zapadni Balkan, Manuel Saracin, javno zapretio izbacivanje Kosova iz CEFTA. Dat je taj rok do 14. oktobra kada se održava samit u okviru berlinskog procesa. Delo da je on bio odlučan i da je poruka stigla do Kurtija. Ali je ključni problem zapravo Evropske unije sa Kosovom sljedeći. Evropska unija stoji na pozicijama nečega što je jedan princip liberalne demokratije na koji se oni pozivaju i koji ih legitimiše, podrazumeva, a to je dakle slobodna trgovina, slobodno tržište u celini i poštovanje ljudskih prava. Kosovo, odnosno Albin Kurti, iz razloga ni jedno ni drugo i to je sada veliki problem. Vi sa jedne strane, naravno, podržavate iz geostrateških i ko zna kakvih sve razloga nezavisnost Kosova, a sa druge strane vidite da zapravo onaj koga podržavate krši osnovne principe na kojima vi uopšte legitimišete svoju vlast. Koje je izgubila srpska privreda, neće biti baš tako lako nadoknađene. Gospodine Beriša, samo jedno pitanje, Biljo, izvini, molim te, da li mislite da ovo zavrtanje ruke iz Nemačke je bilo ključno? Sigurno da je ključno pitanje bilo to, jer vidimo da nekoliko meseci Nemci rade na ovom pitanju sa gospodinom Kurtijem. Međutim, Kurti je pokušao da pokaže koliko je on u ovom trenutku u poziciji da uceni i samu Evropsku uniju i Nemačku i sve one zemlje koje su donele takvu odluku, jer Kurti je imao za cilj zapravo da se pripremi za svoje izbore koje ga čekaju 9. februara, a prethodno je pokušao da one sankcije, bez obzira koje su uvedene vladi Kosova, izgledale blage, a one postoje i funkcionišu. I on je pokušao zapravo da, upravo kao što je rekao predsjednik Republike, sa kupovinom vremena u vezi sa rengenima, da bi se kontrolisala roba koja ulazi zbog izbjegavanja uvoza oružja, odnosno plasmana oružja na tržište Kosova. A s druge strane, vidjeli smo da Nemačka kao ključna zemlja koja duži vremenski period unazad nekoliko godina daje vetar u leđa politici Albina Kurtija. Ne treba ni u kom slučaju zaboraviti da je gospođa Grvala Švarc zapravo ministarka inostranih poslova u vladi Albina Kurtija, državljanka Nemačke i da ona u tom slučaju igra izuzetno bitnu ulogu. Vidimo kada su Nemci zajedno sa Amerikancima, jer to ne bi uradili bez podrške Vašingtona, kad su doneli odluku da idu ka tome da se to pitanje jednom konačno stavi na dnevni red i reši, moglo se to rešiti i ranije. Međutim, vidimo, ovdje još treba posmatrati zašto samo isključio Merdara. Pa iz prostog razloga što Albin Kurti nije završio započetu ideju o potpunom stavljanju pod kontrolom severa. Iz toga razloga nemamo ove ostale granične prelaze ili administrativne... A dobijamo neke nesuvisle razloge zbog toga. Tako da je to sve vezano jedno s drugom, a Albin Kurti pokušava da u ovom trenutku da pokaže mišiće u odnosu na Berlin. Vidimo danas na osnovu onoga što smo čuli, zapravo ti 9 tačaka koje su donete na sastanku CEFTA, one nisu ništa u principu promijenjene. Bitno je reći jednu stvar. Bez obzira što Kosovo u ovom trenutku će se dalje nastupati bez UNMIK-a, ono će imati i dalje fusnotu i nije u potpunosti samostalna u donošenju odluka. Gospodine Beriša, da li mislite da onda ova odluka koja je doneta ima veze sa Vučićevim sastankom sa nemačkim kancelarom Olafom Šolcom samo dan ranije? Zasigurno, ne samo dan ranije. Prilikom zadnje posete gospodina Šolca Beogradu, to se vidjelo da će doći do promjene politike same Nemačke, samog Šolca u odnosu prema Beogradu i sigurno da je ključno pitanje. Pritisak koji je vršio gospodin Sarazin nekoliko mjeseci unazad i gdje je on jasno poručio, ali kada je u pitanju gospodin Kurti, ja imam često običaj da kažem da se on ponaša kao magare u blatu, zaglavi, ne ide ni
ni napred, ni nazad, ni levo, ni desno. Tako da je on, ta njegova politika, ovdje je više bilo zavrtanja ruku i jedne i druge, i ovdje je bio izuzetno veliki pritisak na njega od strane upravo Nemačke. Jer Nemačka, zna se, Kurti ode u Washington, dobije instrukcije preko Londona i Nemačka je ta finalizirala uvijek te odluke koje je donosio gospodin Kurti. Gospodine Vuletiću, gospodin Beriša je već to i pominjao. U februaru se održavaju parlamentarni izbori na Kosovu. Da li mislite da je Kurti procenio da mu sada ne treba sukob sa Zapadom, bar ne u ovom trenutku? A njemu zapravo sukob sa Zapadom nikada ne treba. To je jasno. Vidjelo se da u sukobu sa Zapadom kako prolazi. Ali reč je zapravo o nečemu drugom. Ja ne mislim da je ključ za razumevanje ove promjene i odnosa Zapada u konkretnom slučaju kada je reč o ovim trgovinskim barijerama vezan za ponašanje Kurtija. Mislim da je on vezan pre svega za ponašanje Srbije. Jer, znate, velike sile jesu velike zato što uspevaju da na ovaj ili onaj način sa malim zemljama postižu dogovore koji su njima u korist. Ali nisu do sada izvršili pritisak, do sada nisu vršili pritisak. Ne samo Nemačka, nego i Amerika. Do sada su uglavnom vršili pritisak na Srbiju, jer se smatralo da je to jednostavniji i lakši put da se postigne ono što je viđeno kao rješenje problema na Balkanu. A rješenje problema na Balkanu, bar kada je o Kosovu reč, prepoznato je u onome što sam i rekao na početku, a to je da dođe do, kako se to kaže, normalizacije odnosa između Beograda i Prištine, a to zapravo znači do međusobnog priznanja. Međutim, shvatilo se da takav put, i Kurti je to prepoznao, on je, setimo se to, toga kada se pojavio na političkoj sceni kao najvažniji akter u Prištini, on je rekao, menjamo dosadašnju priču, ništa standardi pre statusa. Sada idemo na situaciju da se najpre rešava status, a onda ćemo pričati o standardima. I manje više mu je ta politika, kako bih rekao, uspevala, ali sada vidimo da, pošto nije dala rezultate posle nekog vremena, i Zapad menja svoj odnos i svoj stav prema rešavanju pitanja. Čuli smo predsjednika Vučića. Šta je pričao? Da li vi očekujete neke probleme? Da li očekujete, kako baš kaže predsjednik Vučić, da vam podmetnuta metka i fingiranje neke krize i nekih nezakonitih radnji kako bi se ponovo uvela zabrana ili rekli kako Srbi nešto krše i tako dalje? I sama ova činjenica sa samo Merdare, a ne ostali prelazi. Kako vama to izgleda? Biće sve moguće opstrukcije na stolu da bi se došlo ili da bi se stvari vratile korak unazad. Treba naravno imati u vidu da su uvek i na Zapadu postojale različite frakcije vezane za to kako treba rešavati ovaj kosovski čvor. I ono što je bilo očigledno, pogotovo od kako je Bajdenova administracija bila dominantna, to je da se nekako više išlo u ovom pravcu o kome smo do sada govorili. Ali, znate, kada nešto što pokušavate da realizujete ne daje rezultate, nego pravi određenu vrstu štete, a ta šteta je pre svega ona šteta koja se tiče odnose između Beograda i Vašingtona, odnosno Beograda i Zapada, onda jednostavno korigujete vašu politiku i pokušavate da se vratite na ono što jeste pozicija Beograda, to je neka vrsta kompromisa. Znate, Beograd od početka insistira na kompromisu. Koja je mera kompromisa? To je sasvim drugo pitanje, jer da bismo, mislim, govorili o kompromisu. Mi damo sve, ne date ništa i to smo se dogovorili. Apsolutno, i sada je to malo promenjeno. Beriša, vi ste nam onako baš već to napomenuli, kao da ste prejudicirali šta ćemo da vas pitamo oko ovih nameštaljki, ovih tipa. Kada smo govorili o ostalim prelazima, jasno je, vi ste nam objasnili zbog čega se radili. Pazite sad ovo, Kurt ide toliko daleko da kaže da ostali prelazi ne mogu da budu otvoreni zbog toga što ne postoje skeneri za kontrolu robe. I Nemačka NATO odmah promptno kaže obezbeđujemo skenere. Da li mislite da se na ovaj način Kurti ruga svima? I Srbiji, i Srbi na Kosovu, pa i toj međunarodnoj zajednici?
Kupuje vreme gospodin Kurti u ovom trenutku, ništa drugo ne radi. Ne samo njegova, ja sam rekao, njegova ta politika koju on vodio od kad je došao na vlasti je bila usmerena zapravo kako i na koji način prvo Kurti je zacrtao metu predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću od prvog dana kad je došao na vlast i njegova sva politika se zasniva na tome zapravo da ukoliko je moguće da zakomplikuje život u odnosu Priština i Beograd, da ne dođe do ključnog pitanja. Dobro mu ide. Ključno pitanje je zapravo formiranje zajednice srpskih opština. I tu, u međuvremenu, on taj prazan prostor koliko god beži, a došao je sa idejom na vlasti drugi put, pošto je poznato prvi put, Amerikanci su ga veoma brzo sklonili sa vlasti, kada i nije poslušao, zapravo u njegovom programu, u njegove partije stoji ideja formiranja Velike Albanije. On sad automatski, svakodnevno, činjenjem i preduzimanjem određenih mera prema srpskoj zajednici zapravo lagano na jednom tihom načinu vrši pražnjenje Kosova. To je kao neko, mi smo ga nazvali tiho etničko čišćenje. To je tiha oluja. Može se malo slobodno, možemo reći da je to u pitanju primjene jedne tihe oluje. Drugačije je ono, jer nemojmo zaboraviti činjenicu da on ima zapravo svog savjetnika u onoj pravoj oluji kod gospodina Radmana iz Republike Hrvatske. Jer svaki put kada gospodin Radman dođe na doručak sa gospodinom Kurtijem, onda doživljavamo takve stvari. Svakodnevno imamo taj pritisak i sada Kurti sa ovim merama koje on pokušao i ovo što čini, zapravo samo ide ka onome, jer kažem, u njegovom programu je formiranje Velike Albanije i on od toga neće odustati, a s druge strane će učiniti sve. Ovdje mi prisustujemo zapravo dva različita potpuna cilja. Imamo njegov cilj da se u potpunosti zaokruži nezavisnost Kosova, a s druge strane imamo ono što i Ustav Republike Srbije i ono što čini predsjednik Republike. Međutim, došlo je do promjene, možemo slobodno da kažemo da nakon blizu ova dva sastanka koje je imao predsjednik Republike sa gospodinom Šolcem, znači evidentno je da se tu malo, ja bih rekao, kormilo okreće u jedan drugi pravac, a taj drugi pravac je možda prisustvujemo jednoj realnosti. Jeste, gospodine Marešale, ali dosta skupo je to sve nas koštalo dok je se to sve ispodešavalo. Bolje ikad nego nikad, naravno, ali evo, ozbiljne gubitke imao je Fond za razvoj Severa Kosova zbog ove zabrane. Procene su između 20 i 30 miliona evra. Ne govorimo o privredi, nego samo o fondu. Gospodine Vuletiću, to nikada neće biti nadoknađeno. Kako to može se nadoknadi? Pa, dve stvari treba imati u vidu. Da se ne bi Kurti mislio da to što je uveo faktički sankcije na ovu srpske robe daje nekakve efekte u smislu da će to pokolebati, promeniti politiku Srbije, neće. Na kraju krajeva vidimo to i po ekonomskim pokazateljima. Srbija ne zavisi samo od toga koliko robe proda na Kosovo. Ono što je tu veći problem, to je što su građani, pre svega građani srpske nacionalnosti, uskraćeni za proizvode koji su često kvalitetniji od onoga što je substitut. Na isti način su i građani albanske narodnosti također uskraćeni. Mnogi od proizvoda iz Srbije su bili veoma popularni na Kosovu. I to je sada ono što sam negde i pomenuo, a to je da Kurti zapravo, pokušavajući da igra nekakvu političku igru, dovodi u pitanje osnovne principe i ljudska prava, ali i princip slobodne trgovine. I sada o čemu se radi? Radi se o tome da kada pogledate, tu se igra nekakva šahovska igra, nekakvo nadmudrivanje, a niko se ne pita zapravo zašto se uopšte igra taj šah. Dakle, zar ne bi bilo mnogo korisnije, pre svega za građane čitavog regiona, ukoliko bi se oni principi koji su nekada i bili uspostavljeni, a tiču se zone slobodne trgovine, pa i onoga što je bilo vezano za otvoreni Balkan i tako dalje, politička pitanja se ne bi time rešila. Ona ne bi ni bila, da tako kažemo, dovedena u pitanje, niti bi Srbija sada napravili u tom političkom smislu nekakve velike korake, niti bi Kosovo nazadovao, ali bi svi bili bolji. Međutim, u tom smislu je to jedna iracionalnost koju Kurti ne može da nadvlada.
i pokušava zapravo da... Evo vidimo rafovi prazni. To je potpuno, dakle, znate, u osnovi besmislena politika koja nikome zapravo ne donosi dobro. Dakle, jedan parohijalni pogled na, pa rekao bih verovatno sada i nešto što je... Apsolutno, i nešto što je... To sam davno, dakle, nazvao tim anticivilizacijskim aspektom, ali znate, to... Ne može čovjek onda zaista, kada pokušava da to razume, da shvati na drugačiji način nego kao izraz nekakve mržnje. A ima još jedna stvar. Dakle, sve i kada bi svi Srbi bili naterani da napuste Kosovo i proterani, to nikako ne bi značilo da bi Srbija priznala Kosovo ili da bi se taj politički dijalog nastavio. Tako da je... Jasno, da bi nam bio argument manja, bilo bi nam teže. I teže nam je svaki Srbin koji napusti Kosovo. Bilo bi pre svega ljudima koji napuštaju svoje domove, njima bi bilo naravno teže. Oni su sada gotovo stavljeni. Ali pregovaračka naša pozicija, zar ne? Kad nema tamo Srba koji se bojite za njihova prava. Ne, ja mislim da čak to nije uopšte ključna stvar. Naša pregovaračka pozicija je bazirana na tome što ne postoji ni jedno međunarodno telo, odnosno ne postoji ni jedna međunarodni papir koji ovu vrstu secesije dozvoljava. Dakle, na tome se i na tome što postoje zemlje koje bi stavile veto u Savetu bezbednosti kada je reč o Ujedinjenim nacijama, ponašaju kako se ponašaju. Dakle, a kada je reč o ovome, Kurti jednostavno pokušava da ili natera Srbe da se povinuju njegovoj vlasti ili da ih natera da napuste Kosovo. U jednom trenutku se možda i činilo da je njegova politika sračunata na to da se slabljenjem pre svega Srba na severu Kosova onemogući nešto što se u jednom trenutku činilo kao izvesno, a to je možda i podela Kosova. Sjetimo se da je Tači platio relativno visoku cenu iz tog razloga. Ali sada, nakon svega ovoga, to je zaista jedna iracionalna politika. Evo, u februaru su izbori, pa da vidimo šta će Tači i ostali da urade po tom pitanju. Da li je oslabljena pozicija Kurtija? Biljo? Gospodine Beriša, da li nakon ovoga može da dođe do odblokiranja tih pregovora? Pregovori se neće blokirati. Pregovori će sačekati izbore koji se održavaju 9. Realno je 9. februara. Realno je da u pregovorima se ozbiljnije pristupi nakon određivanja prve osobe koja će dalje da te pregovore vodi. Jer vidimo ono što je radio gospodin Lajčak, to nije dalo nijedan rezultat koji bi bio primenljiv na prostoru Kosova. S druge strane, pitanje je kojim kapacitetom će gospodin Kurti ući u novim izborama. Jer nemojmo zaboraviti činjenicu da je preko 650.000 Albanaca je napustilo prostor Kosova nakon vizne liberalizacije. S druge strane, popis je pokazao da zaista u ovom trenutku se ne može govoriti o 2 miliona stanovnika na Kosovu, nego svega 1.600.000. I kada sve to elemente i drugo, kada vidimo zapravo ono što politika Albina Kurtija donela na Kosovu, onda vidimo da njegovi rezultati su bili katastrofalni. U ekonomiji nema ništa urađeno da bi to bilo korisno za građane na Kosovu, jer jedino svi žive i dalje od onoga što dijaspora zapravo finansira sav život koji se u ovom trenutku odvija na Kosovu. Albin Kurti u ovom trenutku ima tu njegovu suludu ideju, kao što sam rekao. Jer njegova politika izbora i sve ono što je započeo je fokusirano na samom severu. S druge strane, imamo jedan element koji je izuzetan bitan možda za centralni deo Republike Srbije. On je ove godine finansirao 3 opštine na jugu Srbije, konkretno Preševo, Bujanovac i Medveđu sa 3 miliona eura. On s time želi da destabilizuje centralni deo Srbije i samim time da izazove. A kada se govori o promjeni teritorije, to sigurno ne može se govoriti ni u kom slučaju, jer ne postoji politički činilac u Republici Srbiji koji bi pristao prvo na to, a drugo koji bi kršio u ovom trenutku Ustav Republike Srbije. Sam sporazum 12.44. Gospodo, na kraju smo teve. Biljo, mogu li samo sekund, ja znam da se žuri svima, ali moram samo da kažem, pre nego što postaviš to pitanje. Kakav je anticivilizacijski čin, o čemu se sve ovo radilo?
Znam iz prve ruke. Naša privreda jeste izgubila 280-300 miliona evra. Nikada se više taj izvoz neće vratiti na nivo koji je bio. To je vrlo bitno da znate građani, ne samo radi naše privrede, nego radi naših građana koji rade u svim tim firmama. Drugo, pre nego što je došlo do zabrane, ljudima je faktički ucijenjivani su da ne kupuju srpsku robu na Kosovu, tako što je pisalo ispod srpskih proizvoda da se ta novac ide za Srbiju da bi se finansirao rat protiv njihove zemlje. To je anticivilizacijski. Izvinjavam se. Bilje. Ivan je morao da ima svoj komentar na ovu temu. Dakle, gospodo, moram za kraj da vas pitam za izbore koje smo pomenuli u februaru. Kakva je konkurencija Kurtiju? Šta vi imate da kažete? Kakve su vaše procene? Gospodine Vuletiću, da krenemo od vas. Kurti podiže tu atmosferu iracionalnosti. Igra na nacionalizam, igra na emocije, na antisrpski sentiment. I to je ono što njega čini, nema sumnje, favoritom. Ali, vidjet ćemo, zavisi mnogo toga da li će se u politici Zapada pre svega nešto promeniti, da li će Zapad više uvažavati interese Srbije i ukoliko se to dogodi, vidjeli smo da je Kurti jednom morao i da napusti svoju poziciju kada su Sjedinjene Američke Države prepoznala da je on zapravo faktor koji destabilizuje čitav region. Gospodine Beriša, kakve su vaše prognoze? Sigurno da će zavisiti izbori i sam položaj Albina Kurtija je vezan za izbore u Americi, jer ukoliko bude gospodin Trump pobednik izbora, a kako stvari stoje, možda je bliži za koji procenat 1-2 u odnosu a, za... A to se meni. To je sada u ovom trenutku negde, što bi rekli, pat karte, ali svakako da će od toga delimično uticati. S druge strane, vidi se po njegovoj koaliciji, on je zadržao svoju koaliciju, ali je isto tako jedna tiha sukob koji se odvija na relaciji Vjosa Osmani i Albin Kurti, jer nemojmo zaboraviti činjenicu da je Vjosa Osmani zapravo Demokratskom savezu Kosova otela. Skoro 200.000 građana je glasao za Vjosa Osmani i za njenu koaliciju Smelo ili Gudzo, kako se na albanskom kaže. Tu je sad taj sukob koji tinja i sigurno da on pokušava da sačuva taj odnos sa njenom partijom, jer ona je napustila partiju, ali da tu neće doći do nekog pomeranja velikog, ali pobednik sa 50%, preko 50% sigurno Albin Kurti na novim izborima neće biti. Hvala vam. Hvala vam, gospodo, što ste govorili večeras za Blic uživo. Crna taktička košulja izvučena iz pantalona i naočare za sunce na glavi. Nonšalantan ulazak u sudnicu. Bez emocija. Bez jednog jedinog pogleda upućenog roditelja. Svedočenje uz par melodramatičnih pauza i šokantna optužba. Roditelji su krivi za sve. Ovako je ukratko izgledao jučerašnji sedmočasovni, očigledno veoma dobro osmišljen nastup dečaka ubice iz Ribnikara. Posle godinu i po dana iskoristio je priliku da napusti psihijatrijsku kliniku, a na kraju je svima poručio. Vidimo se za 10 dana. Nakon pucnjave izvadio sam okvir pištolja i bacio ga dalje od sebe. Nisam želeo da me policija ubije, rekao je tokom svedočenja najmlađi serijski ubica na svetu. A zatim je za sve okrivio majku i oca sa samo jednim ciljem. Da bi oni preuzeli krivicu, a on eventualno završio na slobodi. Mene nije iznenadilo to što se on odazvao pozivu na suđenje i da je želeo u stvari da se suoči, da doživi tu situaciju koju je sam izazvao, da pogleda sve te ljude koji su oštećeni, da pogleda u stvari u oči istini. Jedino što meni lično sad taj njegov iskaz deluje opet nekako smišljen, ne deluje mi baš autentično. Tako da i čak taj poziv za svedočenje sam u tom slučaju retrospektivno kad gledate očekivan je. Mislim da je to bilo sa predumišljajem, dakle da je on to iskalkulisao. Ako je sve sa predumišljajem, u tom slučaju je i odazivanje na svedočenje isto deo tog umišljaja. Ne znam, čini mi se, to je tako moj osjećaj. Čitajući svedočenje koje je dao, rekao je, pa eto, mama je uvek vikala na mene, ja sam bio nesrećan. Znači, nekako dao je iskaz koji je
ono, socijalno poželjan. Što se dešavalo iza zaključanih vrata sudnice specijalnog suda? Koji je pakleni plan dečaka ubice? Kako će izgledati direktno sučeljavanje sa roditeljima 17. oktobra? Odgovore na ova i mnoga druga pitanja večeras će pokušati da nam daju urednica Hronike u Blicu Bojana Bogosav i psihološkinja Nađa Tulić. Bojana, na jučerašnjem suđenju nije bilo zatamljenog stakla. Svako je svakoga mogao da vidi, uprkos nekoj želji roditelja početnoj. Roditelji žrtava su bili za roditelja dečaka ubice, razvojeni samo jednim staklom. Kako je po tvojim saznanjima izgledao ceo taj ambijent u sudnici, ako može reći da vrati samo onu grafiku, kako je izgledalo, Bojana, molim ti prati na TV-u pa nam to objasni. Pa bilo je, prema mojim saznanjima, jako teško, dramatično. Pored toga što su svi oni mogli da vide jedni druge. Režio, molim vas ako može slika, mnogo bi nam značila grafika. Tako, evo ga, hvala. Dečak ubica je bio u sredini, u centralnom delu sudnice. Ispred njega su sedele sudije, odnosno sudsko veće. Levo od njega je sedeo glavni javni tužilac i drugi postupajući tužioci u tom predmetu, kojih je dvoje. Takođe, na toj strani su sedeli i advokati oštećenih, dok je preko puta njih sedeo branilac Miljane i Vladimira Kecmanovića. Iza dečaka ubice odmah je sedeo, to je sedeli su njegovi roditelji odvojeni staklom, neprobojnim staklom, i to je optuženička klupa, dok u trećem delu sudnice sedeli su roditelji oštećenih, odnosno porodice ubijenih u Ribnikaru. Tako, znači, koliko mi vidimo ovde, dečak ubica je leđima bio okrenut od roditelja ubijene dece, je li tako? Jeste. A negde je sa strane bio od roditelja svojih, je li tako? Pa, bio je i okrenut leđima i svojim roditeljima i porodicama ubijene dece. Sada, kako je raspored u sudnici i ta sudnica je dugačka, njegovi roditelji su njega mogli da vide sa strane i pojedine porodice ubijenih. Također, porodice ubijenih su mogli da ga vide i putem televizora koji se nalazi u tom delu prostorije. Koji ga snima frontalno kamera, pa oni vide njegove izraze lice. Vide ga do pola i mogli su isto tu... A da li on mogao roditelje da vidi u smislu negde nekako njihove izraze lica, njihovu bol, njihovu patnju, ili jednostavno je on to ako pričao direktno ispod sebe? Roditelje ubijene dece nije mogao da vidi osim majke Andrije Čikića, koja je ušla u sudnicu i bila je za govornicom bukvalno pored njega. Svoje roditelje je mogao da vidi prilikom ulaska u sudnicu, mogao je da ih vidi. Je li on znao da su oni tu sa strane? Mi kažemo i tvrdimo da on nije njih ni udostojio ni jednog jedinog pogleda, što je logično ako znamo da ih je kasnije optužio. A da li postoji varijanta da ih on jednostavno nije video? Pa teško. Teško. Zato što on kada je ulazio u tu sudnicu i prema saznanjima mojim koje sam dobila iz sudnice, on je njih mogao da vidi, jer to staklo neprobojno nije sakriveno ni do pola. Znači, on je i tekako mogao svoje roditelje da vidi, mogao je da se okrene. Refleksno je mogao da pogleda na levu, desnu stranu. On to nije uradio. On apsolutno se ni u jednom trenutku nije okrenuo ka njima, niti pogledao ni levo, ni desno, gledao je pravo, eventualno u ljude koji mu se obrati. Kratko, još jedna stvar. Znamo da su roditelji ubijene dece to katastrofalno teško podneli, da su izlazili, da se osveže, da se smire. Da li znamo kako su se ponašali roditelji dečaka ubice? Bili su mirni, to je sve što znam. Je li ih njih iznenadila, da li se bar malo zna, da li po facijalnoj ekspresiji njegovo svedočenje? Pa, moji izvori sudnici nisu toliko gledali roditelje dečaka ubice, više su gledali njega i pratili su sve što on priča kako bi moglo suđenje potpuno da se isprati. E sad, to je, ako se ne varam, ista ona sudnica u kojoj se sudi Velji Nevolji, Darku Šariću, Ari Urošu Blažiću, monstrumu koji je takođe počinio neverovatan masakr u Duboni i Malom Orašju, ona je potpuno pokrivena kamerama. E sad, da li su pored dečaka ubice uz pratioca psihologa bili čuvari? Čuvari moraju biti u sudnici. Ja nemam saznanja da su oni stajali tik pored njega, zato što je to suđenje koje je zatvoreno za javnost. Oni detalji do kojih smo mi došli jeste da je radnik centra, odnosno njegov staratelj u ovom trenutku, bio tu, bio u blizini, kao i lekari. Stražari moraju stajati, ako ne iza njega,
zato što je to ulaz u tu prostoriju gde se nalaze njegovi roditelji. A oni su u ovom slučaju okrivljeni. Vladimir Kecmanović u ovom trenutku nalazi u pritvoru, što znači da su stražari morali da sede i pored njega, čak dvojica, i pored majke dečaka ubice. I morali su da budu između njih kako roditelji dečaka ubice ne bi ušli ni u kakvu komunikaciju tokom suđenja. Bojana, ja te molim i uvijek te vraćam i nadam se da nisam previše dosadan, ali to ono što zanima sve nas koji nismo imali prilike to da vidimo, vidimo ovu grafiku. To je sve u par metara, je li tako? To je sve u... koliko se tu nalazi? Pa malo je više. To je najveća sudnica u specijalnom sudu. Na fotografiji to vizualno izgleda znatno manje. Ali ta sudnica je poprilično velika i nije sad da su oni izbijeni jedni uz druge i tekako ima prostora. Čak dečak ubica se nalazi na tom centralnom delu. Tako da nije... moguće napraviti 2-3 koraka da se dođe do njega, nego više. Koliko je on fizički udaljen od roditelja, na primjer, ubijene dece? Pa fizički udaljen poprilično. Šta to znači poprilično? Pa, je li 5 metara? Pa ne možemo sad meriti u metrima, dobro. Da, s obzirom na to da ne znamo kvadraturu te sudnice, ali ono što možemo da znamo jeste da od njega gde se on nalazi do tih prvih vrata gde se nalazi prostorija gde sede njegovi roditelji, ima sigurno da napravi jedno 5, 6 do 10 koraka. A sad ja ću opet jedno laičko pitanje. Ta neprobojna stakla, ili moguće njih nekako zaobići, preskočiti? Tu je bezbrnost, pretpostavljam da je na najveći mogući nivo. Apsolutno nije. Jer znaš zašto te to pitam? Ja sam, pitali smo dečaku oca ubijene Angeline, šta bi on pitao dečaka ubicu da ima prilike da razgovara sa njim, on kaže, ne bi imao vremena ništa da ga pita, što aludirao na neke druge stvari. Zato govorim o toj bezbednosti, o tim neprobojnom staklu i tako dalje. Specijalni sud je u ovom trenutku sud u Srbiji koji ima najveći nivo bezbednosti. U tom sudu se sudi najozloglašenim kriminalnim klanovima, ubicama. U tom sudu u jednom trenutku, kada imamo slučaj suđenja Velje Nevolje, sedi 15 okrivljenih za najteže moguće zločine. Pored toga sede i svedoci okrivljeni. Svojevremeno se sudilo i zemunskom klanu. Nije moguće ni na koji način prići dečaku ubici, osim kada se uđe u sudnicu i tu postavljaju pitanja. Njemu tu mogu eventualno da priđu na par metara. Ko? Advokati, tužilac, ali i oni kada postavljaju pitanja sede na svojim mestima. Osim ako se desi neka nepredviđena situacija, ali stražari su unutra, koliko veliki broj stražara. Ja opet, ti sam na to pričala, evo, pokušam opet još jedno da što plastičnije oblasti našim gledalcima, oni su tu relativno blizu dečaku ubice, je li tako? Stražari, da. Oni se nalaze, mi sad ne znamo da li su oni stajali i pored njega. To ne možemo da tvrdimo, jer ne znamo. Ali ono gde oni moraju da stoje, to je na samom ulazu. Vidi se tačno gde je slika majke i oca. Dobro. Tu su vrata. Dobro. Tu mora da stoji dva stražara. Zato što ne smeju roditelji ni na koji način da probaju da izađu. Ne znam, ako postoji neka mogućnost da... ali nije moguće da priđu tim vratima i da izađu odatle. I da završimo ovaj šematski prikaz, koliko ljudi može da bude ukupno ovde u ovoj sudnici? Ti si pomijela, ima 15 optuženih odjednom i tako dalje. Koliko otprilike tvoje saznanje? Da li znaš otprilike? Nemam ta saznanja, ali znam da može da bude i tekako mnogo. Samo na ovom desnom delu gde piše branioci Kecmanovića, tu može da sedi preko 30 advokata. Hvala Bojana za sad. To je poprilično veliki broj. Hvala Bojana. Gospođo Tulić, dečak ubica je indirektno okrivio majku za masakr. Rekao je da je uvek tražila od njega da bude najbolji. Nakon jučerašnjeg suđenja, mnogi roditelji su se zapitali da li treba da se plašimo da budemo strogi prema svoje deci. Da li ako im tražimo da imaju prosek 5-0, da će oni otići u neku drugu krajnost i da ne kažemo postati masovne ubice? Mislim da je suludo banalizovati posebno reči koje dolaze od dečaka koji je počinio ovaj monstruozni zločin. Definitivno ne možemo reći da će svako od koga roditelje traže da bude najbolji i da bude odlikaš postati masovni ubica. A u ovom studiju ima bar par takvih osoba. A evo ja sam prva od njih. Evo i za stolom znači ima dvoje.
Tako da, daleko bilo. Tako da, apsolutno ne. I ono na što treba da stavimo fokus uopšte nisu te banalne stvari da li mi od dece očekujemo da budu 5-0 ili da budu najbolji u svemu. Treba da stavimo fokus na odnos sa detetom, da dete stvori bezbednu bazu sa roditeljem, da tu postoji jedna vrsta otvorenosti u razgovoru, pristup detetu kao svesno roditeljstvo, roditelj koji je emocionalno pismen, koji zna da identifikuje, dakle da prepozna i svoje, a i emocije svog deteta i ono što je najvažnije, kada ih identifikuje, da zna šta da uradi sa tim. Naravno, ne može svaki roditelj i ne treba svaki roditelj da zna u svakom trenutku šta treba da uradi, ali za to postoje nadležne i institucije, kao i stručna lica kojima uvek treba da se roditelji obrate ukoliko primete ili se suoče sa situacijom koja je jednostavno izvan njihove moći u ovom trenutku. Dakle, ako se traži od deteta da bude najbolje, bitan je način, bitan je odnos i kako će to dete da primi, kao što ste vi rekli u prethodnoj emisiji u kojoj ste gostovali. Da li vam se čini da su jučerašnje reči dečaka ubice nekako za majku bile lično teške i strašne i možda čak i veći udarac nego kada se dogodio taj jezivi zločin u samom ribnikaru? Kako je ona to kao majka primila kada je on kao sin optužuje za takve stvari? Vidjeli smo samo snimke da pomenemo i našim gledalcima to što vidite porodica Kobiljski, koja je Nina Kobiljski, njen muž, proslavljeni odbojkaški radnik koji evo, vidite, ne mogu da suzdrže svoje suze. Ona je ostavila ono pismo na Facebooku na rođendan svoje ćerke. Ovo su ekstremno potresne slike. Vidimo, oni se svi zajedno drže, međusobno se grle, podržavaju. To nam je i rekao Angelinin otac. Tu su roditelji, tu su sestre, rođaci. Preteško je da se gleda. Vidite, ako pitate mene lično, i ja pretpostavljam i većinu roditelja, to bi bio jako težak udarac, ali niko od nas se, pretpostavljam, ne bi našao u toj poziciji. Tako da je vrlo teško nagađati i donositi zaključke o tome kako se iko od njih osjećao, obzirom da oni nisu jedna prosečna, izbegavam da kažem normalna, ali prosečna i normalna porodica. Verujem da je sigurno na nekom nivou, iako se sve ovo dogodilo, iako ne pokazuju neke znakove zrele ličnosti, neke znakove empatije prema drugim ljudima, prema roditeljima pre svega. Ovo je majka Andrija, čekaj ćete vidjeti što vas opet prekidam. Čisto da znaju naši gledalci, nakon njenog pitanja, navodno je pozvala dečaka ubice. Čisto da znaju naši gledalci. Izvinite još jedno. Sve u redu. Dakle, sigurno da je na nekom nivou to nju zabolelo. Ali, znate, šta mi imamo od toga što sada ćemo da se pitamo da li je nju zabolelo? Da, i porodice. Ima onih koje je mnogo više zabolelo sve ovo. Sigurno. Kažite mi onda, na osnovu ovog svedočenja, možemo da zaključimo nešto o odnosima u porodici Kecmanović. Da dečak ubica nije ni pogledao svoje roditelje kada je ušao u samu sudnicu. Da ih je praktično optužio za sve što mu se dogodilo u životu. Kakvi su to odnosi? Vi ste rekli, izbegavate reč, normalna porodica. Pa šta onda možemo da kažemo o ovoj porodici? Da je definitivno disfunkcionalna. Da u njoj ne vladaju načela i sistemi vrednosti koji su negde, hajde da se izrazim, najosnovnije društveno prihvatljivi. Ono što je takođe važno naglasiti jeste da ni njegovi roditelji, koliko sad su pisali, barem u medijima, nisu pokazali baš neke preterane znakove uznemirenosti tokom suđenja na celo njegovo svedočenje. Tako da, znate, mi smo naši roditelji. Ne možemo mi biti ništa drugačiji od njih. Naravno, možemo radom na sebi, ali nije za očekivati da oni nešto budu drugačiji od njega u ovim situacijama. Tako da, što se mene tiče, vrlo je očekivano i vrlo sve ono što smo negde i mogli da pretpostavimo da su ovo disfunkcionalni odnosi, odnosi koji jednostavno nisu, to je da je porodica na kojoj nije bio u fokusu odnos, već je možda su neke druge stvari bili prioriteti, a zapravo je odnos i konekcija sa ljudima ono što je najvažnije za sve nas. Ali, gospođo Tulić, da ih ni ne pogleda, kao da priča o nekim drugim stranim ljudima, kao da mu oni nisu roditelji. Znači, on je ušao u tu sudnicu, nije ih ni pogledao i onda ih je optužio. On negde sad opet demonstrira ono što sam pomenula,
ponedeljak tu destrukciju, a s druge strane ne želi ni da preuzme odgovornost. Ne možemo reći koliko god da smatram da su odgovorni roditelji, kao i ceo porodični sistem, ne možemo reći da su oni krivi za sve što se dogodilo, da on nije ništa kriv, niti odgovoran. Apsolutno, tako da on samo izbegava, opet da kažem, demonstrira jednu tešku patologiju, pa čak ću reći psihopatologiju i psihopatiju pre svega. Nije to meni ništa, da kažem, čudno što se on tako ponaša. E, sad, gospođo Tulić, pre nego što pređe na Bojan, da je posljedan pitanje na koja skoro je veoma teško dati odgovor, moram vas da pitam i da se referišem na vaše gostovanje u ponedeljak, kada ste rekli da će dečak, ubica koji se pojavi na suđenju, biti drugačiji dečak, odnosno onoga koji je počinio to stravično i monstruozno ubistvo. Da li vas je iznenadilo ovo njegovo drugo lice? Da li je to taj drugi dečak o kome ste možda vi mogli da pretpostavljate? Kada ste negdje, kako bih rekao, vjerojatno crtali neki fotopsihički robot tog monstra? Pa definitivno da da. Čini mi se da smo baš u ponedeljak u emisiji negdje i pretpostavili da će on okriviti svoje roditelje. Kažem opet, neki određeni vremenski period je prošao, posebno u tim godinama u kojima je on. Dakle, promjene su drastične i promjene su brze. Dešavaju se. Tako je. Tako da, što nikako ne znači da sad on nije više to što je bio. Negdje da nema to više u sebi, ali znači da nije samo ono što je bio. Znači da su i drugi faktori koje ranije nije imao i kojim nije bio izložen uticali na formiranje njega onog što je danas i onog što je bio juče kada se pojavio u toj sudnici. Bojana, mnogi je iznenadilo što je dečak ubica uopšte odlučio da svedoči. Međutim, to je njemu bila sjajna, da kažemo, jedina prilika da napusti kliniku na kojoj već skoro godinu po dana. On mogao malo da oseti sunca, zračka, da vidi kako to sve izgleda napolju? Pa možda 2 metra pre nego što je ušao u vozilo hitne pomoći, kada je kretao ka tamo, kada je izašao iz vozila hitne pomoći i isto tako u povratku. A ko je bio sa njim u vozilu hitne pomoći? U vozilu hitne pomoći sa njim je bila samo jedna osoba prema našim saznanjima. Varno? I to je u pitanju njegov, u ovom trenutku, zakonski staratelj, a to je radnik Centra za socijalni rad. Znači, samo jedan, bez obezbeđenja, to je meni vrlo interesantno i začuđujuće, ali dobro. Pa, s obzirom na to da se on leči u klinici za psihičke bolesti, on je došao i vozilom hitne pomoći u pratnji policije. Znači, bila su 2 vozila policije koja su pratila tu hitnu pomoć. Da, oni su bili pripravni, tako je. S obzirom da je on na psihijatrijskom lečenju, samo je bio njegov zakonski staratelj. Bojana, dečak ubica je još u pripremi masakra pokazuje neki morbidan način, inteligentan, i da voli sve do detalja da isplanira i da razmišlja samo o sebi. To je ta neka narcisoidna, čini mi se, težak narcisoidni poremećaj. Da li ti se čini da je trenutak kada mu je navodno pozilo, to smo čuli, posle bolnih reči već viđene majke ubijenog Andrije Čekića, možda i to bilo isceniran podatak, iscenirano dešavanje, da mu nije zaista pozilo? Pa ja ne mogu da nagađam, ja mogu samo da baratam činjenicama do kojih sam došla na osnovu svojih saznanja. Ono što sam ja dobila od svojih izvora informaciju jeste da je upravo njegov taj zakonski staratelj lekarima tražio da mu se izmeri pritisak i da je naveo da dečak ubica ima problem kada oseti emotivni naboj i da se to često odražava i na njegovo fizičko stanje, da ima, da postaje bled u licu, da oseti malaksalost. To će reći da ne bi trebalo da ništa isfingirano ako je njegov zakonski staratelj to prepoznao i pretpostavio. To je ono što je rečeno lekarima koji su bili tu kada je radnik Centra za socijalni rad tražio da mu se izmeri pritisak. Gospođo Turić, da li mislite da je dečak ubica mogao sve ovo da iscenira? Ili je to možda bio samo nekakav znak da postoji tračak nade da on ipak razvija kakvu takvu empatiju? Pa što se tiče razvijanja empatije, nisam baš sigurna, ali što se tiče onog tračka, zrna ljudskosti, koje ja duboko verujem, ali zaista duboko verujem da svaki čovjek na ovom svijetu ima, može biti... Je to malo naivno, izvinite, ja sad da vas ne uredim, trudim se stvarno, da li ovaj čovjek može da ima u sebi bilo kakav zračak ljudskosti i da li on može da osvetli i milimetar nešto oko njega? Pa vidite, možda je naivno, ali odbijam da izgubim veru.
odbijam da izgubim veru u ljude. Tako da kažem što nikako ne znači niti ikakvo opravdanje, niti alibi za sve što se dogodilo. Jednostavno, da li je mogao da iscenira? Mogao je. Da li je iscenirao? Nećemo znati. Pretpostavljam da svakako i u njemu, kao i u svakom čoveku, postoji i ono zrno ljudskosti. E sad, koliko je duboko i da li može da se dođe do njega na ovaj način? Pitanje. Da li mislite da ga je neko posavetovao da ovako uradi, da kaže sve ovo što je rekao, da mu je to možda odraz neke druge slike koju bi trebalo sada da u javnosti o sebi predstavlja? Znate šta, vrlo interesantno sad iz ugla forenzičke psihologije, kad uzmemo da analiziramo ceo zločin, da sad ne znamo ko je počinila zločina i kada bismo pravili profil izvršioca, dosta stvari se nekako ne uklapa, a po najviše njegove godine u cijelu ovu priču. Pa sve i da uzmemo po pretpostavku da mu se javila ideja, sam način izvršenja ovog dela i sve ono nakon, pa zajedno i sa ovim svedočenjem, na neki način prevazilazi neke pretpostavljene kapacitete za dete njegovih godina. Tako da se postavlja pitanje da li je tu bilo nekog trećeg uticaja i ako jeste, koji je to uticaj, ali sigurna sam da nadležni organi vredno rade na tome da otkriju. Samo još jednu stvar, moram da vas pitam i to, da li postoji mogućnost, da rekli ste i sami da je on sada, uslovno rečeno, druga osoba posle ovih godinu dana protoka vremena, da li postoji mogućnost da se takve masovne ubice kakav je Kosta Kecmanović poprave? Da li on može da ide u nekom boljem smeru u budućnosti? Moram da razmislim o ovom vašem pitanju. U svetu, mogu ono da kažem što govori nauka, da u svetu imamo dosta programa, rehabilitacionih programa u radu sa, da kažem, ljudima u zatvorima pre svega, koji su učinili raznorazna dela. E sada, ovo ipak nije slučaj sa kojim se susrećemo, hvala Bogu, često. I pre svega, ovo je prvi i jedini ovakav slučaj, koliko ja znam, u svetu, da je dete ovih godina počinio ovako masu etika. Ja laički, opet laički, i prihvatam sve da sam, kako bih rekao, plitak za ovu vrstu razgovora, ali moram da postavim pitanje koje mi se čini da bi se naši gledaoci pitali. Šta i da može da se rehabilituje? Šta? Ono što mogu da kažem jeste da definitivno bilo koji put ka rehabilitaciji pod jedan podrazumeva preuzimanje odgovornosti. A odgovornost i posljedice za njegova dela svakako nikako ne možemo da zanemarimo i čini mi se da smo mi tu kao društvo sada ključni faktor da ostanemo dosledni tome. Vi ste pominjali u ponedeljak neku mogućnost njegovog izlaska. Mislim da je tu sad naša društvena odgovornost da nekako ostanemo dosledni u tome da se to ne dogodi. Ali u smislu rehabilitacije njegove duše, duša je reč neka koja se često izbegava u nauci, ali psiha zapravo znači duša. Tako da u tom smislu rehabilitacije svakako da bi preuzimanje i snošenje posljedica, preuzimanje odgovornosti i snošenje posljedica za njegovo zlodelo bilo možda prvi korak ka tome. Vi ste mnogo dobar čovjek, eto, da vam kažem po toga što sam rekao da je možda to naivno. A hoću ovo da vas pitam. Činjenica da je on spustio oružje i stavio ga sa strane. Kada su ga pitali zašto je to uradio, da ga ne bi policija ubila. Govori o višeslojnim stvarima, zar ne? Da je on uzeo 12 života, ali ipak svoj ni na koji način nije htio da ugrozi. I govori da ovo nije delo koje je urađeno u afektu, obzirom da je on, koliko sad je meni poznato, pozvao policiju i sačekao policiju vrlo mirno i staloženo. Dakle, ovo je vrlo detaljno isplanirano, pa čak usudit ću se da kažem da i ovo sve što je usledilo nakon, pa zajedno sa ovim svedočenjem, nekako čini mi se da se uklapa u njegov već neki već postojeći plan. Znači, Bojana, da li se čini da su teške optužbe na račun roditelja imale i neku dvostruku ulogu, da im se osveti zbog nečega, zašto ih on krivi, ali da pokuša da njih prebaci krivicu, kako bi se on, naivno čini mi se verujući, mogao naći na slobodi? Ništa nije isključeno, ali ono što bih ja voljela da napomenem jeste da je njegovo svedočenje jako važno u cijelom ovom postupku, jer će to svedočenje otkriti sudu pre svega pozadinu cijelog tog
zločina, odnosno odnose porodične porodice Kecmanović. Na koji način su roditelji uticali na njega, kakva je njihova uloga bila u vaspitavanju i zapravo na koji način je dečak ubica došao do oružja i koga je obučavao da puca. Tužilaštvo je prikupilo popriličan broj dokaza koji ukazuje direktno na odgovornost njegovih roditelja, ali to svedočenje će možda samo razjasniti pojedine stvari koje su ostale nedoumica. I takođe to svedočenje će dati odgovor roditeljima, možda zapravo dati odgovor roditeljima ubijene dece šta se to dogodilo. Imali smo prilike juče posle suđenja da čujemo i advokate porodice oštećenih, koji su, ono što je baš bilo specifično, rekli da misle da ovo svedočenje vodi do osuđujuće presude njegovim roditeljima. Njegovim roditeljima, i to isto što želim da napomenem, jeste ne sudi se za masakr u školi. Tako je, to nam pojasni, molim ti. Šta znači ta osuđujuća presuda? Njima se sudi za to da su oni obučavali dete da puca, da su, odnosno otac, da je majka sve to znala, i nije reagovala, nije se suprotstavila tome. Njima se sudi za to da oni nisu držali oružje obezbeđenim i da je dečak ubica lako mogao da dođe do tog oružja. Blic je ekskluzivno, kada je podignuta optužnica, objavio čak i fotografiju gde se vidi dečak ubica kako puca iz očeve puške u streljani, što je jedan jako važan dokaz u cijelom tom slučaju. Znači, roditelji dečaka ubice, kako se navodi u optužnici, sinu su omogućili da učini ovako teško krivično delo, odnosno da ubije svoje vršnjake. A šta su Bojana kazne za to? Je li imamo tu neku informaciju? Šta bi moglo da bude? Kazne za krivično delo za koje se terete roditelji dečaka ubice nisu nešto mnogo velike. Ocu dečaka ubice preti do 12 godina zatvora, što je relativno mala kazna, ali važno je da se u ovom slučaju dođe do osuđujuće presude, da ključni ljudi odgovaraju za ovakvo krivično delo, da roditelji vide da ne mogu da decu od 12-13 godina obučavaju streljani da puca, da im daju svoje pištolje. Zbog, to ću isto sad i najaviti, zbog ovog masakra i zbog masakra u selima kod Mladenovca, naš krivični zakon će dobiti i nova krivična dela, baš zbog toga da se ne bi, ne do Bog, ponovilo ovako nešto i da se roditelji onda terete za teško delo protiv bezbednosti, odnosno ugrožavanje sigurnosti, već da postoji konkretno krivično delo za to što neko nije držao oružje, za koje imao dozvolu pod pravim uslovima. A ti, Bojana, nam reci 17. oktobra, tako ili kojeg oktobra, prvo sljedeće ročište? Da, 17. oktobra. 17. oktobra, da. Sad je interesantno da su Kecmanovići tražili da 17. oktobra ispitaju sina. Kako misle da će izgledati taj trenutak kada se nađe oči u oči sa svojim roditeljima? Da li bi mogla padnu teške reči na ovaj optužbe? Mislim, ovo je sad sve hipotetičko, ali evo, šta ti pretpostavljaš? Pa sudeći po onome što se dešavalo do sada i sudeći možda i po iskazu dečaka ubice, nije isključeno da će možda njegova majka biti i gruba i da će roditelji pokušati da skinu odgovornost sa sebe. Gospođo Tulić, i vi kao stručnjak, šta mislite o tome? Kako bi moglo da izgleda to? Mislim, postavljam nezahvalna pitanja šta bi bilo kad bi bilo da predviđate neke stvari koje niko živi na svetu ne može da predvidi, ali moramo da vas to pitamo, a vi negdje, čini mi se, profesionalno možete tome možda da odgovorite. Pa ono što pretpostavljam jeste da će oni aludirati na to da je on njihovo dete, a oni njegovi roditelji i nekako obzirom da do sada, koliko znam, njegovi roditelji imaju glavni cilj da sebe odbrane, čini mi se da će možda aludirati na to da ne treba da usmeri destrukciju ka njima i da nekako nije sva odgovornost na njima. A sad moram da vas pitam, i roditelji dečaka ubice bi nakon njegovih optužbi mogli da završe sa dugogodišnjim kaznama zatvora. Da li je on pre svedočenja razmišljao ako eventualno bude pušten nekada na slobodu, da neće imati ko da ga dočeka ili mu je možda i to bio plan? Nisam sigurna da on, to jest da mi možemo uopšte da razumemo šta je on razmišljao i na koji način je on razmišljao i da li je njemu uopšte bilo važno da će imati nekog da ga dočeka ili ne. Hvala vam obema na gostovanju u Blicu. Hvala vam. Hvala vam.
Koronarne jedinice prepune bolnice unose dodatne krevete. Lekari hitne pomoći ukazuju na atipične pojave. Stopa prehlada, pregleda i srčanih udara veća je u poslednjih 20 dana za 20%. A ono što posebno zabrinjava su sve da se na udaru sve češće mladi ljudi. Jeste, pazite. Stres, loša ishrana, duvan, energetska pića i manjak fizičke aktivnosti. Koliko vas se prepoznaju u ovome? Ja skoro u svemu. Sve su ovo uzroci koji dovode do toga da imate utisak da ste do juče bili zdravi, čili, a danas ste završili u bolnici. I dodatno X faktor korona. Najnovije istraživanje pokazuju zabrinjujući porast ranih smrtnih slučajeva od srčanih bolesti posle pandemije, kao posledica COVID-a, ali i post-COVID-a i long-COVID-a. Infarkt, nažalost, kao i ljubav, udara kada se najmanje nadate. Ali posle njega ima život, kao i posle ljubavi. Milun Milosavljević iz Petrovca na Mlavi dobio je drugu šansu i hvala Bogu na tome. Ja jesam pre samo osjećao malo bol ovde, negde tako tu. Jedan dan je bio, drugi dan sam pio neki lek i posle počelo još više da me boli ovde i ovako ruka. I onda sam otišao u dom zdravlja i oni na onaj, kako se zove, EKG. I kažu mi, ti druže, moraš hitno da dođem ovde. I sa hitnu sam došao ovde i dobio sam dva stenta. I rekli su mi posle, možda će treći sad da mi naprave. I evo, sada čekam još da mi urade treći stent. A stresovi to na vreme, ovo sad ima koliko hoćeš. Kad vozim ispred tebe neko ne zna. I tako. Genetsko nemam ništa. Moji su svi dobri bili. Ne znam kako men to zatrefio, infarkt. A bavim se sportom, to biciklu malo ozamitom. Koronu nisam preležao, a vakcine sam primio dve. I treću sam trebao, ali sam rekao neću. Pa lekari kažu da dobro, sve sad za treći ovaj stent će da vidimo da li će da treba ili neće. Evo, čekam koji čas će da dođu. I kaže da je sad ovako dobro. Upravnik klinike za kardiologiju Instituta Dedinje, profesor dr. Petar Otašević, tvrdi da u današnje vreme možemo da promenimo ishranu, da skinemo kilograme, ostavimo cigarete, ali da od jedne stvari ne možemo da pobegnemo. Od stresa. Jednostavno, faktor rizika za kardiovaskularne bolesti su sve rasprostranjeni. Znači, ljudi sve manje vode računa o fizičkoj aktivnosti, jedu nezdravu hranu, malo se kreću, puše. Prema tome, logično je da jednostavno, s obzirom na ovaj porast faktor rizika, i porast oboljevanja od kardiovaskularne bolesti, pa samim tim i od akutnog infarkta miokarda. Ono što još predstavlja problem u opštoj populaciji, pogotovo mlađih ljudi, jeste što mlađi ljudi nisu skloni da idu kod lekara na sistematske, odnosno na preventivne preglede, tako da ne prepoznaju faktor rizika, shodno tome ih ne lečimo i oni se prvi put zapravo uoče tek kada dođe do nekog ozbiljnog stanja kao što je akutni infarkt ili šok. Najmlađi pacijent ima 21 godinu, koga sam ja lično imao priliku da lečim i to su bolesnici sa vrlo komplikovanim urođenim, odnosno genetski stečenim oboljenjima metabolizma masnoće. Oni imaju ekstremno visoke masnoće, tako da iako bolesnik ima 21 godinu, njegove krvne sudovi su starosti 70-godišnjaka zbog taloženja masnoće i drugih nečistoća u krvne sudove srca. Jako je teško reći tačno koliki je procenat mladih ili najizgled zdravih osoba ima ovaj problem što se tiče metabolizma masnoće. Međutim, ono što je potpuno jasno jeste da se broj mladih prosto poveća. Znači, svake godine imamo praktično ne ovako ekstremne primere kao što su 10-godišnjaci, ali 30-godišnjaci i 10-godišnjaci su praktično postali naši redovni pacijenti tokom prvih dežurstava za akutni infarkt miokarda. A kad kažemo NEMI, to su zapravo infarkti bez tegoba. To se vrlo često viđa kod bolesnika koji su dugogodišnji dijabetičari, recimo kod starih ljudi ili kod osoba ženskog pola. Znači, ti ljudi nemaju zaista nikakve tegobe, ili su te tegobe nespecifične, kao što su nagli gubitak daha, zamaranje ili bolovi u želucu. Ukoliko nemate nikakve tegobe, prosto ne možete da reagujete, jer ne znate da se javlja problem. Međutim, koliko imate atipične probleme, oni se ja duže traju, znači ponavljaju se više puta tokom dana, javite se lekaru. Prosto to je jedini način da se akutni infarkt miokarda zaista dijagnostikuje.
uopšte nije dokazana veza između COVID vakcinacije i infarkta. Znači, jedna vrsta vakcine je bila povezana sa većim procentom tromboze, ali ona je povučena iz upotrebe. Ne možemo stres, nažalost, izbeći, prosto to je sastavni deo savremenog življenja. Fizička aktivnost 30 minuta dnevno ili 150 minuta nedeljno, to ne mora da bude ekscesivna fizička aktivnost, ali brza šetnja, brzi hod, malo bicikla, malo plivanja, 30 minuta dnevno nije mnogo, a mnogo znači za vaše srce. I kako znati da smo u opasnosti? Kako izbeći da ne završimo na hiruškom stolu? Šta treba da promenimo u načinu života? I zašto su sve više na udaru mladi? O tome večeras govorimo sa kardiologom, doktorom Petrom Borovićem i nutricionistkinjom, rekao si neću pročitati bilju, Sarom Sušic. Tako je. Dobroveče, gospodine Boroviću. Pitanje prvo za vas. Zašto su sve češće na udaru mladi? Da li se slažete sa kolegom Otaševićem da je stres u stvari najveći problem? Naravno, ali postoji eustres i distres. Dobro, što to znači? Eustres je lep stres, prijatan, kad nam se nešto dopadne, ili kad vaši urednici kažu što ste vodili emisiju odlično, a vam onda lepo bude. Kako ste rekli? Eustres. A distres je kad šef kaže... Evo, stiže nam već u potvrda toga. Ja sam eustresiran. A šef kaže, dobro, ovo niste pripremili, mogla to i bolje. To je ovaj drugi stres. To nemojte, drugari. To nećemo. To ćemo da eliminišemo. Znači, ljudi žive nezdravo. Televizija treba da ih edukuje i da im kaže... Znate, ljudi kažu, šta mi fali? Jedem, pijem, pušim, šta sad tu? Osjećam se dobro. Znači, šta se dogodi? Srce je mašina koja radi. Pitanje za voditeljstvo. Kada se srce odmara? Kada se srce odmara? Da. Između dva otkucaja. Mi kažem, ja sam umoran, idem da spavam, a srce nastavi da kuca. Tako je. Ali malo uspori i malo. Vreme odmora malo uspori. Jeste u pravu, ste imalo pritisak ode ako smo zdravo živeli. Vreme odmora srca je 0,03 sekunde. Ako smo u stresu, ako pijemo kafu, ako pušimo, onda se to prepolovi. Prepolovi, skoro da nema odmora. Kao kad neko bi nama rekao nema spavanja. Jedan dan, dva, tri, pet. Znači, važno je hrana pravilna, da se masnoće ne talože, da bar ubrzamo, da uzimamo zdravu hranu. Želimo da svaki građanin pojede 400, 500, 600 grama voća dnevno, 200 grama povrća, da pije dovoljno vode. Najviše moždanih i srčanih udara imamo u ranim jutarnjim časovima. Krv je gusta. Zašto baš u ranim jutarnjim časovima? Da, ranim, da. Krv je gusta. Organizam vapi za vodom. Digresija, ja sam i na ginekologiji po pozivu klinike 19 godina, pored redovnog posla. I sad šta se događa? Kažem mojim trudnicama, kad budete imali bebicu, to ponavljam svima, beba se probudi kad bude, ne znam, imala godinu i po dve dana. Mama, daj mi vode. Mama, ne obavešti nas. Ko ti rekao da piješ vodu? Začim piješ vodu? Prvo se doručkuje, što je užasna greška. Prvo se pije voda da bi isprala stomak, da bi prvo ćemo isprati zubiće, znači usnu duplju. Iako smo sinoć prali zube sa končićima, tako smo rekli. Tako je. Jasno. Posebno moje trudnice. A onda se pije voda i onda se švedska televizija kaže ovako. Onda doručak, a čekajte, a šta ćemo mi za ono što mi smo Srbi navikli da pijemo kafu ujutru kako ustanemo i da nam to bude prva stvar koju radimo kada otvorimo oči? Dušo, ja ću slađu, ti ćeš gorču i tako dalje. Ja ću sa mlekom, ja ne pijem kafu da se razumemo, a ljudi ne kažu kafa. Kažu kafica. Tepaju. Odem kod, uvijek to pričam, kod pacijentke da obiđem, a nešto stoji pred njom veliko. Što ja kažem što? Pa kaže, doktore, vi ste rekli može jedna šoljica dnevno. Ali niste rekli koliko. Kolika je šoljica? Niste precizirali, da. Niste bili precizni. I naravno, ja sam ispokrivac. Deco, znači ovako, važno je živeti zdravo. Naš život zavisi u velikoj meri od srca. Dok ta mašina bude dobro radila, bit ćemo zadovoljni, raspoloženi i život je lep. Ako se osete bolovi za grudne kosti kad izađemo na hladno, kada smo u naporu ili kad nas šef nešto izriba, onda treba da odemo da se pogleda. Boli za grudne kosti u naporu, najčešće zrači u levu ruku, spušta se duž ivice leve ruke do malog prsta, mnogo, mnogo ređe udara u vilicu, mnogo, mnogo ređe udara u kao želudac i tako dalje. Znači, proveriti. Ono što nas brine, što je kolega odlično rekao, znači, brine nas, jedan deo ljudi nikakve simptome nema. Tako je, pričat ćemo i o tome. To je kao tih i ubica, neki što kažu. To je kao pritisak, kažu. Ali pazite, 60.000 ljudi je prošle godine doživjelo srčani udar.
33.000 moždani udar. Znači, ali možemo da smanjimo. Možemo da smanjimo. Doktore Boroviću, moram da vas pitam. Dakle, ovo povećanje broja srčanih oboljenja i srčanih udara direktno povezuju pojedini ljudi sa koronom, ali sa post-covidom i sa long-covidom. Da li je to tačno da su skoro podjednako u opasnosti oni koji su imali teške oblike korone ili oni koji su je, recimo, preležali na nogama? Najveća opasnost kod ljudi koji žive loše. Puno stresa, puno cigareta, puno kafe, puno masne hrane. Daj mi slano, masno, ljuto, znaš, malo stavi više. Presoljavamo hranu. Dnevna potreba organizma je za solju 2,5 grama. Tolerišemo do 5 grama. Srbija, Evropa jede 9 grama soli, dnevno mi jedemo 17 grama soli. Znači, ništa naglo ne praviti. Malo jedemo voća. Zaštitne materije su voću, likopen i tako dalje. Previše stresa. Digresija. Kada ste vašoj supruzi ili suprugu rekli da ga volite? Ja danas. Ivane, evo da. To je najbolja terapija. Ali ona kaže, to previše često govori što je izgubilo svako značenje. A ne, ne, biranim rečima, propraćeno sa jednom lepom belom orhidejom. Eto. Ivane, sad imaš jedan dobar savjet, ali i zadatak. Šta poneti kući, gospođi? Nemam nikakvu prosim od orhideja, ne prodaju orhideje. Dalje, kad se supruga odmara, daj, donesi, ispeglaj, odnesi, deca, škola. Želimo da bi se srce odmorilo. Jedan dan u nedelji, odmorite se, neka porodica bude na okupu, to je najbolja terapija. Izađite u prirodu, ne da puca što se puca, ne mogu da shvatim to pucanje, emisija prethodna. Izađite u prirodu, uživajte sa decom, pričajte. Dalje, ženama koje su najopterećenije savjetujemo, neka dan bude posvećen vama, zbog srca, neka svet rotira oko vas. Napravite knajpovu toplu kupku. Znači, uživajte. Nije živo sam donesi, nisi odnala. Zašto nije ispeglano? Kad će to biti? Nema svrhe. I žena strada. Znači, poklonite cveću. Ja moram moju ženu, ako gleda ovaj kanal, da prebaci, smanji. Ne da prebaci, nekaj smanji da bi se brojala gledanost. Gospodje Šusec, da vas ne zaboravimo. Da li ste vi od onih koji tvrde da je zdravlje kreće od pravilne ishrane, a ja tvrdim da kažete da? Tako je. Sve ste dobro rekli, da. Ja smatram da zaista ishrana mnogo utiče na zdravlje. Dobro. Često čujemo različita mišljenja različitih nutricionista. Je li doručak baš glavni obrok kao što se priča? Je li ne treba posle 19 ili 20 sati ništa da se pregrize? To su one mantre. Pa ja se često susrećem s time da obično ljudi jedu do 6 svežio, posle 6 ništa i to je to, misle da će tako, na primjer, izgubiti određen broj kilograma. U suštini, da se vratimo na ovo prvo pitanje što ste me pitali vezano za doručak, ja bih rekla da je svaki obrok podjednako bitan i da se obroci ne smiju preskakati, ali počet ćemo, na primjer, evo od doručka. Doručak, ukoliko preskočimo doručak, nas će glad stići u kasnijem delu dana, odnosno pašće nam energije. Naše tijelo će prosto normalno tražiti nešto da naglo podignemo tu energiju, a to su najčešće večeri i slatkiši. Tako onda posegnemo za onim čokoladicama, grickalicama, sve što u sebi držite sa rafinisane šećere. E sada, zašto ja kažem da ne treba da se preskače ni jedan obrok, jer obično nekada ljudi preskaču i večeru. Mi ukoliko preskočimo večeru, pravimo veliki razmak između obroka, što opet nije dobro. Tako da ja zaista smatram da obroci ne smaju da se preskaču, nego da je svaki obrok podjednako bitan i nama treba prosto energija za normalno funkcionisanje u toku dana. To u teoriji... I onda se da ono što ste mi rekli, do 7-8, tako nešto. Tako posle što... Ja što se... Dobro, recite. Što se mene tiče, iskreno ja mislim da čovjek može da je u 9 uveče, ali, na primjer, svakom od nas je desilo da pojedemo onu tešku hranu, pa nam teško padne na želudac, pa ne možemo da spavamo. Zbog toga je jako bitno samo da neka laganija hrana bude uveče kako bismo tijelo pripremili za odmor. To je za spavanje. Tako što se mene tiče, može i u 9 uveče da se... Može tako, upa, to su slatki greh. Ali pazite mi sad radimo 10 do 11 sati, vrlo smo aktivni i tako dalje. Taj redovan, uobročeni stil života nije baš tako lako sprovesti. Šta da radimo? Kako da odolimo otvoranju frižidera i onoj svetlosti i mirisu koji izlazi iz njega, sad ću sve da pojedem odjednom. Da nadoknadim ceo dan. Ili da nosimo... Ova supruga koja se odmara jedan dan, ostalih 6 dana da sprema, da nosimo u kesici svaki dan, da zdravo nešto jedemo. Šta tu možemo da radimo?
Pa mislim da je organizacija zaista pola posla i da ukoliko se mi dobro organizujemo, sve ide lakše. Jer vi ako pogledate, ako odete u nabavku, napravite spisak šta vam sve treba i vi kada te zdrave namirnice imate u frižideru, vi nećete posegnuti za nečim lošim jer nemate za čim. Tako da zaista organizacija pola posla i definitivno spremanje unapred, to da. Molim vas, ostanite još malo sa nama, Rastavić ćemo preći sa vama, sada je doktor tu da nam da medicinski ugao. Doktor Borović, ja moram da vas pitam, evo pričali smo o ishrani, ali to je samo jedna od mina koje mogu da dovedu do srčanih oboljenja i infarkta. Ko je sve ugrožen? Ljudi sa visokim pritiskom, visokim holesterolom, dijabetičari, oni recimo sa viškom kilograma ili srčani udar, nažalost, ne bira? 46% stanovnika Srbije ima povišen pritisak. 47% stanovnika Srbije ima povišene masnoće. Ništa ne boli, treba da se koriguje to. Dalje, masa ljudi puši. Nedavni podatak od pre dva dana da smo u svetskom vrhu sa 39% pušača. Ali ima rešenja. Pušiš, u redu. Pređi na cigaretu zagrevanu, 90%, 60-90% manje otrova i na kraju pređi na elektronske cigarete i ostavi. Pi dosta vode. Pušači ne piju dovoljno vode. Dalje, ako smo prekardašili, nešto se desilo naveče, a nismo poneli sendvič da jedemo u vreme, znači naveče pre spavanja, da bi dobro spavali, izađite u prirodu, dišite duboko tamo gde ima zelenila, dišite duboko, to će da napravi preporod u organizmu. Dalje, vojska, ja sam vojni njihov predavač dugo godina, znači vojska je radila odlično istraživanje. Pre spavanja, da se u toku jutra ne bi desio neki problem ružan, život hoćemo da bude lep, dug, kvalitetan, odradite lagane vežbe. Ako je hladno, otvorite prozor. Lagane vežbe. Nećete razbiti san, naprotiv. Nećete razbiti san, to je greška. Naprotiv. Lagane vežbe. Lepo ćete suvesti u san. Da, da se čelo blago ne oznoji. I onda ćete imati, nadisali ste se pored otvorenog vazduha, prozora dovoljno vazduha, imat ćete lep kvalitetan san. Stres. Najbolja terapija stresa. Učinite dobro delo. Odnesite baki tanjir supe. Ko zna kad je ko otvorio vrata. I bit će vam toplo u grudima. Baka će, onda to je terapija za srce. Ne postoji bolja terapija. Baka će zaplakati od sreće. Činite dobro delo. Ja da vas pitam, Bilju, izvini, molim te što upadam, holesterol. Kakva je njegova korelacija sa svim ovim infarktima i učestalošću, viškom kilograma, dobar, loš holesterol? Malo nam pojasnite to, doktor. Holesterol je problem. Znači, ljudi pričaju svašta i tako dalje. Ako je dugo visok, ima taj odnos HDL, LDL, trigliceridi, da ne idem u detalje. Znači, što manje masne hrane, 5 do 6 maslinki za obrok, to je jako dobro za holesterol, za krvne sudove, znači biti dobri ljudi, dovoljno voća, 400 grama dnevno, znači voda koja proleti kroz stomak, voće koje se vari 18 do 22 minuta i tvrda ostala hrana. Zatim, šetnja do 10.000 dnevno koraka, ne morate, 7.000 koraka, računa se i kad ste prali sudove, gospođi, pomogli, i kad ste oko toga nešto doneli sa pijace, znači raditi. Srcu odgovara umerena aktivnost. Masnoće ga smetaju i duvan ga smeta. Znači, ima rešenja. Dobro, dakle, doktore Boroviću, kako Ivan i ja možemo da znamo da imamo, recimo, neki problem? Jel treba da se zabrinemo oboje ako se zadišemo dok se popnemo stepenicama do 4. ili 5. sprata, recimo? Ili ako slabo spavamo, ako nam je loš san? Odlično pitanje. Ako u porodici imate takvu genetiku, veća pozornost. Dalje, ako povremeno nemate vazduha, ako je holesterol dugo podignut, ako je, recimo, pritisak i tako dalje. Kontrola kod lekara. To se lako uradi, kod kolege dođete, pogledat će sve i mirni ste neko vreme. Ali ako živite zdravo, čak i ako ste živeli loše. Pazite, pomenuli ste Evropsku zajednicu. Oni su pre 4 dana objavili apel Komisija za zaštitu stanovnika zbog energetskih napitaka. Oni smatraju da kofein i taurin prave užasne probleme kod mladih, prave i kod starih, ali to nisu smeli da otvore, nisu imali snagu, jer svi piju kafu. 83%. Srbija je bogata zemlja. 500.000 evra dnevno dajemo za kafu. Ma ko nam šta može? Za cigare dajemo 4.300.000 evra. Pa mi smo bogati ljudi dnevno. Kad vi to tako kažete. A kad ode srce, onda molim vas pomoć, imam pravo na... Ja sam pušio...
Praktično, ako sam ja pušio, ja bi trebao da platim nešto za moje lečenje. Ne, ja plaćam socijalno, ali ako se krećemo, mi smo dobri ljudi, imamo zdravo voće i činiti dobra dela. Dalje još jednom. Prema baki, prema ženi, prema devojci, kolegi. A ženama neka otvori malo album uspomena, pa će da pogleda neke slikice, pa će se pojaviti neka suzica, pa neka pusti muziku mladosti i na jednom u kući mir i red, svi zadovoljni. Gospođo Sušec, čujemo šta svede Novak Đoković, na njega se svi ugledamo, ali te namirnice, Boga mi, skoro da ih i nema u Srbiji, a ili treba pola plate za njih. E sad, da li je to mit da je zdrava ishrana preskupa? Može li se zdravo hraniti, a da bude u pristupačnim cenama? Pa, za početak prvo da uzmemo primjer da smo uporedili Novaka Đokovića, koji je jedan profesionalni sportista i njegov plan ishrane je napravljen tako da odgovara njegovim potrebama i njegovoj fizičkoj potrošnji u toku dana. I moj plan ishrane je, na primjer, zdrav plan ishrane, ali prosto mora biti drugačiji, jer nemamo iste potrebe u toku dana. Tako da mislim da baš nije merodavno da se sa njim upoređujemo, ali i tekako da u Srbiji postoje namirnice koje su pristupačne i mogu biti zdrave. Evo, uzet ćemo za primjer, na primjer, izvore proteina. Jaja, meso, riba, mlečni proizvodi, mi to možemo da nađemo po pristupačnim cenama. I najbitnije je kako ćemo to spremati, znači na pravilan i zdrav način, da ne dodajemo pretjeranu količinu rafinisanih ulja, da prosto ne bismo stvarali te transmasti dodatne. Tako da zaista mislim da može da se nađu namirnice koje su kvalitetne, da se to pripremi kako treba. Također, kako još možemo da uštedimo? To je tako što kad spremimo obroke unapred, na primjer neka kuvana jela, sve što nam ostane mi slobodno možemo da zamrzavamo i automatski smo uštedili sebi vrijeme spremanja, a i financijski smo olakšali posao. Jeste malo dosadnije da sjede dva dana isto, ali izdržat ćemo za zdrav život sve. Gospođo Sušac. Ne morate dva dana. Kojih su pet stvari koje biste obavezno svima rekli da izbjegavaju, ali nemate da kažete duvan i alkohol, to je na prva dva mjesta, to su one nulte pozicije. Šta posle toga, kojih pet namirica ne, ne, ne i ne? A, znate kako, ja na primjer baš svojim klijentima volim da kažem da ne postoji zabranjena hrana, već da apsolutno mi možemo da jedemo sve, samo da je lepo izbalansirano. Što znači, vi možete pojesti neki fast food nekada kada vam se jede, ali da znamo šta ćemo, na primjer, pojesti posle toga ili kasnije u toku dana. Tako da ja baš ne volim da kažem da postoji nešto što je zabranjeno. Tako. Ili da je veliko ne. Moram da vas pitam, na kraju, lični vaš primjer, to ste nam sad već rekli, znači vi dozvoljavate i sebi, ali i vašim klijentima da se popije nešto uveče, alkoholno da se opusti, da bude neki slatkiš i tako dalje, samo ako je umoreno. Znači, taj slatki greh je dozvoljen, je li tako? Naravno, pa mi smo svi ljudi od krvi i mesa, ne možemo prosto zabraniti neke stvari. Ali, kažem, najbitniji je balans. Znači, ok je nekada se opustiti i pojesti, eto nešto što, na primjer, nije baš najzdravija opcija ili popiti tu čašicu alkohola, ali da znamo šta ćemo kasnije i kako ćemo dalje rasporediti obroke u toku dana. Gospodjo Sušac, pred nego što vam se zahvalimo, samo da vam kažem da nam iz režije javljaju, to je, kako ste rekli, pozitivan stres. Kako ste rekli, doktore? Eustres. Eustres, da je skočila zapamtili gledanost. Kada je, zbog vas, doktorka, koji ste nam dali, zbog vas, gospođo Sušac, jer ste nam dali takvu mogućnost da jedemo nešto slatko i ohrabrili ste naše ljude, a zbog vas, doktore, prema tom divnom i pozitivnom stavu prema životu, dobri ste ljudi i već će biti sve bolje, smanjujete stres. Tako da, hvala, gospođo Sušac, sa vama, gospodine, i doktore Borović, nastavljamo da razgovaramo. Hvala. Tako je. E sad, doktore Boroviću, moramo da se vratimo na vašu tezu iz početka. Drug gospodin doktor, svaka čast. Dakle, da se vratimo na onu tezu da sve kreće od stresa, ali to nam je nekako jednostavno postao način života i naš posao ovdje, i sami ste napomenuli, veoma stresan. E šta mi sad treba da uradimo, da batalimo? Da li je to nekada i savjet u nekim slučajevima? Kad držim nastavu studentima, uvijek im kažem, važno je da radite posao koji volite, da ga radite sa ljubavlju. Ne da idem na posao i jao, mrzim da učim ispit. Volite posao, nađite nešto lepo. I onda kad volite posao, budi kreativan. Odem jednog dana u jednu veliku ustanovu, neću reći koji, pošto je vrh, i vidim kukaju. Šta je bilo? Pa kaže, znate, imaju neke spiskove. Kakve spiskove? Došao si na posao, bio si lider. Došli mlađi malo vremenom, pa te potisli. I ti si u autu i bit ćeš lider. Ne. Idi na kurs, kupi knjige, postani ponovo lider, nemaš stresa na poslu,
tebe da otpuste. Kako bre, nema priče. Povećat će ti platu. Ti si lider, čak i da te otpuste. Tebe druga kompanija jedva čeka da dobije. Eto, uputstvo. Znači, napravite to. Prošetaj. Ponavljam još jednom. Dobra dela. Veselo srce pomaže kao lek, a dug žalostan sme suši kost. Ili veselo srce, kaže narod, kudelju prede. Zamislite kudelju prede. Ali to je veselo srce. I onda kad tako radiš, ustupi mesto u autobusu, skloni se, ne samo šta hoćeš, što se biješ, izađi. To je najlakše. Budi džentlmen, budi džek, pokaži se. I tako je, neki dan trudnica ulazi u prevoz i niko da je ustane. I tako dalje. Pustani, živi veselo i zdravo. Onda će sve da bude okej. Okay. Ponavljam još jednom. Potpuno nove vidike, a stvarno nikad nisam vidio tu korelaciju sa infarktom, svaka vam čast. Znači, dosta je lakše to prebediti nego što izgleda. Hoćete o negativnim ionima. Ali moram da vam kažem da Ivan i ja oboje volimo ovaj posao i da ga radimo zaista sa velikim zadovoljstvom. To se vidio, malo nećemo da Jeste, da se malo ozbiljimo. Moram da vas pitam, da li je moguće prepoznati kada nam preti infarkt? Jesu li to neki bolovi u grudima, ubrzan rad srca, nesanica, nervoza? Šta tačno možemo da znamo ili kada treba da imamo dobar signal da zaista se uputimo kod lekara? Znači, još jednom, ako povremeno nema vazduha, ja otvorite prozor, nema vazduha, dobro, treba pogledati da li je to ovako duga priča. Dalje, ako se javi anginozni bol, stenokardični bol, iza grudne kosti, tu više nema šale. Da li je, da li nije, pa proći će prehlada. Nema prehlade. Pa bol koji se širi levo, desno i tako dalje. Kod lekara napravit će EKG, napravit će neke tamo stvari i bit će sve u redu. Znači, to je rizik. Ako živim zdravo, čak i ako doživim infarkt, bit će lakši, proći će oko korone i tako dalje. Napravljena je foma, ja sam dosta pričao o tome, neću sad da ponavljam. Korona se desila, imamo puno dosta infekcija, sad nam se događa u jesenjim danima. Imunitet. Dobri ljudi, puno voća, dovoljno odmora i sad. Ima jedan hormon prelep. I život bez stresa. Koji ženama daje lep ten. Dobro. Ali samo ako pođu na spavanje oko pre pola 11. Aha. Ako se pije kafa, melantoina nema. Ako se puši, nema. I napravite eksperiment. Nemojte mi verovati. Zašto biste verovali? Pođite na spavanje pre ponoći, sat i po. Spavajte. Sutra će svi reći, ej, kako što lepi. Dobro izgledaš. Pa čekaj, šta ti se desilo? Ili si našla neku kremu? A onda pođite na spavanje posle ponoći, spavajte 8 sati, svi će reći, pa znaš, vidi se da puno radiš, imaš podočnjake. Ali ne znam ko u Beogradu ide na spavanje u pola 11, ne sećam se. Boga mi za lepotu, vidjet ćete kako. A još, ako se pije dosta vode, najlepše žene sveta su pile 6-7 čaša vode, predoručka, dve predoručka, dve predručak, dve predvečeru, i to je dalo. Imate biljku, a nemojte zalivati. I zašto ne raste? Naša koža pokazuje naše stanje i ako ste raspoloženi, zaljubljeni, muž je rekao ili žena rekla nešto lepo, onda sve ide lagano. Kad si veseo i srećan, i sunce za tobom žuri, kaže narod. Znate šta, ja sam dobila jedan dobar savjet od doktorke prošle godine na sistematskom pregledu. Ona mi je rekla, treba da legnete u krevet kada osjetite prvu naznaku da vam se spava. To je pravo vreme. Bilo da je to pola 9, pola 10, pola 11 uveče. Da to treba da slušam, ili da? Da, odlično, doktorka zna znanje. Čak ja savjetujem pacijentima, ne znam koliko imam vremena. Recite slobodno. Jednog dana došli su mi pacijenti, vrlo visoki pacijenti, neki tamo za Evropu direktori. A visoki zvaničnici? Zvaničnici. A ja rekao visoki dvometraši neki. Ja se ne bavim politikom. Aha, dobro. I jednom momentu ja sam imao terapiju grupnu i kažem njima, ako ste pazi, funkcioneri u svetu imaju pravo da u podne odvoje sat vremena. Oni me gledaju onako malo, kao verovatno si malo prolupo. I pozovu centralu u Evropi. I dođu sutra na večer, kaže, bili ste u pravu. Što sam bio u pravu? Pozvali mi centralu u Evropi, oni kažu, i na kraju pa rekli, to je samo za visoke šefove. Pazite, on mora da bude u top formi, potpisivo je 10 ugovora pre podne, mora da se sedne sam sa sobom, da malo se presliša, a to je za srce dobro. Da li je pogrešio nešto, popodne ga čeka brdo poslova i prijemi i ovo i ono, i ti su ljudi, a prvo se počelo pije kafu, tresu mu se ruke od kafe. Ali mi znamo neke tajkune koji su imali svoje kancelarije, pa ima traka za trčanje, pa neki krevet za spavanje i tako dalje. To on sve može da odradi u toku svog radnog dana. Kinezi i Japanci su uveli to spavanje čak i u školi. Znači, okej, sve u redu. Ali pazite, ako to je najbolje pre večere, pre spavanja, prozor otvoren, dosta disati, nadisati se, ne dišemo, malo dišemo.
izaći u prirodu, negativni oni, ali to ćemo drugi put da pričamo. A doktore, vas pitam ovo, dali ste savjete svim ženama, pa i moje ženama se sigurno sam slušala. Zapisala je vjerojatno savjet. Tako, a da joj objasnite da ovo i popodnevna dremka nije loša. Popodnevna dremka, ne posle ručka. Ne! To je najslađe. 45 minuta do sat vremena. Posle ručka prošetajte, dišite duboko, pa onda idite na dremku i da se ne komplikuje. Lakše mi orhideju da kupim. Pa i orhideju to. A srce će da vam kaže hvala. A kad svaki put popijete čašu vode, onda bubrezi kažu hvala. I bit će ten lep. I naravno, život je lep, sadržajan. Uživamo. Da li možemo samo sekund, pošto je prezanimljivo i preinteresantno, pomenuli ste par puta te negativne ione. Jeste, recite nam samo o čemu se radi, molim vas. Adenozin, monofosfat, difosfat, trifosfat. Prevedite na naš. Hajmo na srpski. Primetili smo da u svetu Amerikanci dižu trudnice i operisane ljude u ranu zoru. To se najlepše spava. I vode ih pored zelenih površina. Tada se generiše obilje negativnih iona, koji nam daje energiju, dugovečnost i srcu snagu. Nismo za ionizatore, ali smo za boravak u prirodi. Duga priča, ne otvara, to traje sat vremena kad držim tu nastavu. Sat i nešto uz dobre slajdove, ovdje to ne pokazujem. Znači, izaći u ranu, ko rano rani, mangupi kažu ceo dan je pospan, ali mi kažemo dve hreće grabi, rano je uranio, raspoložen, sunce se rađa, prepuno negativnih iona, ptice se čuju i znači život je sasvim lep. A kad je onda to rano? Kad treba ja ujutru, doktore, da ustanem, da bih prošetala, da bi moje srce bilo srećno i zadovoljno? 3 sata pre buđenja povećava, ide raste nivo hormona kortizola, koji nas, hormona stresa, ali nas dobar je. Pomaže da kad se probudimo, budemo vedri i da ne pijemo kafu. Ja ne pijem kafu. I onda, ja sad zavisi kad... Pa dobro, litar dva dnevno, nećemo detalje. Nema, nema. Šoljicu od litar i po. I rekla je samo šoljicu. Tako je. Doktore, jeste vi rekli šoljicu? Pa kažem, jesam, ali nismo ograničili dimenziju. A čekajte, doktore, vi kažete vode, evo ove damići da piju, ko kamile, nema problema. Nestaće vode u gradu, ali nema. Tako je, ali šta možemo još da pijemo? Sve nam zabrani se, ne može. Sok od paradajza, sveže cedjune. Pazite, ujutro postati čašu vode i čašu limunade. To je za organizam blagoslov. Blokirat će slobodne radikale koje izazivaju brdo bolenja. Organizam će biti zahvalan. Srce i da... Dajte još neki cedjeni sok, dajte neki napitak. Bilo koji limunadu. Bilo koji ananas za grudi žene. Imao sam predavanje u Australiji, pričao o ananasu, koliko je dobro za grudi. I sutradan je nestala u gradu ananasa u Australiji. Ne znam zašto. Sad će orhideja nestanu, profesor. I ananas. Tako i ananas. Hvala vam na gostovanju. Bili ste izvanredan sagovornik. Nadam se da će i drugom prilikom. Veliko vam hvala. Dobio sam plus jedan. Ulepšali ste nam večer u stvari. Mnogo vam hvala. Dragi gledalci, meni iz režije javljaju da imam udarnu vest. Prekidamo redovan program. Slede detalje. Muškarac skočio s mosta u Novom Sadu. Policija pokušava da ga izvuče iz vode. Vikao je iz vode, ali mrak otežava spašavanje. Nepoznati muškarac skočio je oko 19 časova sa mosta Slobode u Novom Sadu. Sada pliva ka Žeželjevom mostu, a policija pokušava da dođe do njega. Navodno je vikao iz vode, ali mrak otežava spašavanje. Ivane? Viljo, posle ovako nekih vedrih tema sa doktorom, a evo vidimo da se dešava i svakakve situacije. Ponavljam, muškarac skočio s mosta u Novom Sadu. Policija pokušava da ga izvuče iz vode. On je vikao iz vode, iako je skočio. Mrak otežava spašavanje. Molimo vas, budite oprezni po svakom pitanju. A u nastavku programa gledat ćete i ove teme. Vaša kuća postaće vaš kovčeg. Ovo je stravično upozorenje koje su dobili stanovnici Tampe na Floridi, na koju samo što nije udario Milton, uragan 5. kategorije. Nadležni tvrde da će uništiti sve pred sobom i naredili su evakuaciju čak 6 miliona ljudi. Osamdeset pet ljudi i 3 bebe sigurno su evakuisani iz Bejruta koji je na udaru izraelskog bombardovanja. Po njih je vlada Srbije poslala poseban avion. Saznajemo kako je bilo na letu Ju-9071 Air Srbije.
Slika koja je obišla svet. Fotografija neba iznad glavnog grada Libana Bejruta, na kojoj se vidi gust crn dim od eksplozije iz kojeg izlazi avion Air Srbije. Vidite fotografiju. U njemu ljude i čak tri bebe koji beže iz rata zahvaćenog područja. U organizaciji Vlade Republike Srbije Air Srbija obavila je let kojim je iz Bejruta do Beograda vraćeno 85 odraslih osoba i tri bebe. Među putnicima na letu broj U-9071 većinu su činili državljani Srbije, ali i susednih država koji borave ili žive u Libanu, a koja je tamo zatekao napad Izraela. Kako je izgledala evakuacija iz Bejruta i taj beg na sigurno, za Blic uživo, sve potresne detalje ispričale su nam majke i ćerka Barbara i Jessica Gorojeb. Bilo je jako, jako, jako teško. Mnogo smo brinuli i za našu sigurnost i za decu i baš je bilo strašno. Mnogo mi je veliki šok, pošto mi u životu nikad nismo čuli ni bombe, niti išto tako. Nikad nismo proživjeli takav stres. Deci je baš bilo, pogotovo deci. Moji prijatelje koji rade za agencije nisu uspeli da nam nađu ni jedan let. Mi smo bili zaglavljeni. Nema egzita. I samo gledamo kako padaju bombe, crveno nebo, strašno. Ono na što smo naročito ponosni je hrabrost i prisebnost čitave posade na letu U-9071. Zamislite samo, pucaju bombe svuda oko vas, a vi rolate po pisti i uzlećete u strahu da taj avion može da bude meta. A prevozite 88 civila, od kojih su tri bebe. Kapa dole, kapetane. Pre tačno godinu dana, 8. oktobra 2023. godine, Air Srbija je obavila let iz Tel Aviva kojim je vratila naše ljude u domovinu. Tada su u zemlju vraćeni državljani Srbije, koji su inicijalno imali karte za letove drugim kompanijama koje su zbog složene bezbednosne situacije otkazale letove. Dragi gledalci, ostanite uz nas jer u nastavku programa sledi priča o uraganu koji preti da sravni deo Floride. Vaša kuća postaće vaš kovčeg. Ovo je stravično upozorenje koje su dobili stanovnici Tampe na Floridi, na koju samo što nije udario uragan Milton. Milioni ljudi širom Floride su u očajničkoj trci sa vremenom da se evakuišu pre nego što oluja veka obruši na Trampa. Gradonačelnik je upozorio one koji odbijaju da odu da će verovatno, pazite sad, umreti. Ugroženo je skoro 6 miliona ljudi, a najveći udar preti upravo Tampi jer se očekuje da će udari vetra biti veći od 240 km na sat. Vodeni talas mogao bi da dostigne i do 4,5 metra, što znači da će potpuno potopiti kuće. Uragan je svrstan u petu kategoriju i vetar bi mogao da duva i preko 170 km na sat. Ovaj deo Amerike se još nije oporavio od prethodnog uragana Helena, kako imaju taj neka zanimljiva imena, koji je nosio sve pred sobom 26. septembra. Tada je stradalo 227 ljudi, što je najsmrtonosniji uragan koji je pogodio kopno Amerike od Katrine, čuvene Katrine, 2005. Helena je bila označena kao uragan četvrte kategorije i poharala je čak 6 federalnih američkih država. I sad nova oluja i to još jača. O ovoj razarajućoj prirodnoj sili pričamo sa meteorologom Ivanom Ristićem. Gospodine Ristiću, dobroveče. Pre nego što pređemo na Ameriku, stigle su vesti i da Evropi preti uragan. Uragan Kirk se kreće ka Evropi, za sada je na Atlantiku i dostigao je status kategorije opasnosti 4. I očekuje se da će sledećeg utorka i srede pogoditi severne delove Evrope. Na udaru će biti Francuska, Belgija, Nemačka. Treba li i mi da budemo zabrinuti? Pa mi ne treba da trenutno budemo zabrinuti. Taj Kirk je čak i oslabio i nekako jedva ide prema Evropi. Ide više prema Španiji, malo i prema Francuskoj. I tamo će doneti dosta kiše, ali ne treba da strahujemo. Dakle, kod nas čak će biti jačeći anticiklon već od subote nedelje. Znači, doći do porasta pritiska, stabilizacije vremena. Ide to neko pravo, ono jesenje vreme, oktobarsko, sa tim nekim temperaturama maksimalno oko 20 stepeni, a jutra hladna, temperature među 5 i 10, ponegde gde bude magle, bit će i blizu nule. Dakle, ne treba da strahujemo, čak ide jedan period bez bitnih padavina. Eto, to je sad trenutno i malo da odmorimo od kiše. Naprimjer, u regionu je bilo puno kiše, bilo puno problema. Jeste, bili smo zabrinuti zbog toga. Da.
Inače, evo za ovu Floridu da kažemo, počelo je nevreme, oluja je počela na Floridi. Olujna linija, dakle, koja ima tih puno ćelija, tih olujnih, koje su se razvile u tornada, dakle. Već ima jedno 5 tornada tamo baš na Floridi. U tornadu, inače, vetar dosiže brzinu i do 220 km na čas. To je kratko trajni, to mnogo kraće traje, ali može da nas... Ako može nam pustiti tabletu, imamo neke snimke, simulacije da vidimo. Svi da vi komentarište slobodno za sve to vreme. Inače, Milton je sada na oko 180 km od Floride. Ide brzinom oko 60 km na čas i stiče će za jedno 3 sata do Tampe i do Sarakoze. I ima je tamo jedan San Petersburg, se zove jedno mesto, znači kao u Rusiji. Inače, oblast gde su ti jaki vetrovi je otprilike poluprečnika oko 60 km. Znači, oko 120 km u prečniku će biti oblast koja će biti najpogođenija tim vetrovima. I, na primjer, to je upoređeno, pošto smo imali prošle godine suprećeljske oluje, na primjer, poluprečnik je 30 km, znači duplo manja je suprećeljske oluje od ovoga. Inače, srećom, znači, to se danas desilo, oslabio je Milton na kategoriju 4, to su onda vetrovi do 240 km na čas. Bili su juče 300 km na čas. To je strašno. Da, to je baš puno. Inače, očekuje se da u Tampu dođe taj vetar otprilike da bude oko 200 km na čas, možda 210. Znači, nešto slično što smo mi imali sa superćelijskom olujom. Inače, problem tamo na Floridi je što će biti puno kiše. Biće ista količina kiše kao što je bilo sad u Bosni. Znači, oko 300 nešto milimetra, to je litara po metru kvadratnom kiše se očekuje. Znači, poplave. Onda imamo poplavni talas. Znači, oko 3 metra visine. Evo, ovo što vidite sada, baš nam molimo vas, ako možete da prokomentarišete, vidimo da je udar sreda. To je kretanje, da. To je kretanje, da. Znači, to sad za jedno 2-3 sata dolazi baš do obale Floride, taj centar. Srećom, on pada na trojku, dakle, kategorija 3. To su onda vetrovi oko 220, znači, do tog nivoa uragana. Nešto kao što smo imali, ona superćelijska oluja vetar. Ali problem je tamo, znači tamo je sve udruženo i količina... Kako je bilo kad je bila Katrin, na primjer? Kolika je tada bila brzina? Ili možete da se poredi? Pa isto je bilo oko tako 200 i nešto kilometara, znači nije ni... Ali isto je bila velika količina kiše i isto taj poplavni talas je bio ono, baš ono, oko 2 i nešto do 3 metra i sve je bilo poplavno. Znači, najviše se plaše, inače, tog poplavnog talasa, to je kao tsunami. Znači, to je vodeni zid koji ide velikom brzinom i visok je oko 3 metra. I onda on sve poplavi, dakle, ono, sve što najde pred sobom. I ako niste na brdu, onda ste u problemu. Eto, to je... I, znači, imate, znači, jak vetar, puno količina kiše, taj vodeni zid, poplavni talas. I onda, posle kad to prođe... Mi vidimo da je u četvrtak će to da bude prilično isto jako. Ceo sutra, četvrtak se prolazi preko cele ove Floride. I posle kad to prođe, to izgleda kao da je bio ogroman zemljotres. To se desilo, na primjer... isto i u Bosni. Dakle, dan posle izgledao kao da je bio zemljotres, ne znam, 8-9 Richtera, sve je bilo srušeno i bilo je puno, i bilo je i žrtava dosta u Bosni. Nažalost, tamo ima i Srba i uspeli smo da stupimo u kontakt sa njima. Da je situacija dramatična. Najbolje svedoče reči Zorana Tomaševića, Srbina koji živi u oblasti Tampe, pa da vidimo šta nam je on rekao, vrlo onako zanimljivo. Ljudi masovno odlaze na sever, putevi na takozvanom tom I-75 autoputu ka severu Floride su ovako prilično bili zakrčeni. Sve što smo preživjeli pred 20 godina u našim krajevima i nije tako strašno, jer je naša ekipa ovde, naših ljudi, koja je ogromna, by the way, se dosta dobro drži. Međutim, prilično je velika panika kod ostalih građana Tampa Bay-a i benzina nema, znači nešto na što smo mi tada sve već navikli, znači benzina nema, plastika, ono toalet papira i dalje, ne znam zašto, nema i nekih, ajde da kažem, najosnovnijih namirnica, još uvek ima, radnje su još uvek otvorene po neke, ali sada se svi pripremamo za ono najgore što će uslediti za nekih, hajde da kažem, 10 sati. Jedan od onih najgorih uragana na Tampa Bay eri, ja mislim, u 32. godine nije bilo ovako, nije se očekivao ovako jak udar. Trenutno je jako velika kiša, znači još uvek ništa strašno.
ali kažu da će za nekih 10 sati do 12 krenuti taj kao neki prvi udar. Mi naravno pratimo televiziju, pratimo taj put uragana, to je, sve zavisi od toga. Kažu da će ići malo južnije od nas, što je okej. Ipak je ovo velika, velika milionska oblast sa mnogo firmi, sa mnogo stanovnika, sa mnogo infrastrukture i mi se iskreno nadamo da će uragan danas zaobiđe tu Tampa Bay area, ali vidjet ćemo. I sada se očekuje da će to biti sva ta prljaština i što je ostalo od pre desetak dana, da to jednostavno budu projektili koji će da lete svugde na sve strane. Tako da, eto, nije dobro, ali nadamo se najboljem. Vidjet ćemo. Hvala gospodinu Tomašiću koji nam je onako slikovito prenao svoje utiske. Za vas, gledalci koji ste stariji 40+, da, niste pogrešili, to je čovjek koji je bio jedan od članova grupe Rouge koja je bila popularna tih godina, evo sada već godinama u Tampi i nažalost morat će i onda se izbori sa ovim nevremenom. Gospodine Ristiću, gledam ove radarske i meteorološke snimke i ovo kao crveno oko baš zastrašujuće izgleda. Koliko se brzo te prognoze menjaju? E da, u principu to je teško prognozirati baš tu putanju. Evo, na primjer, za Kirk ciklon, bilo je veliki promašaj. Dakle, prvo je trebalo da ide to na Britaniju, ne znam, na Francusku prema Nemačkoj. Posle je sad ostalo da je ostalo tu prema Španiji da ide. A ovo, ja mislim da je sigurnija putanja i dobro je što je oslabio. Znači, danas je to najbolja vest danas da je on spao sa kategorije 5 na kategoriju 4 i da se očekuje da će biti 3 kad bude udario sad na Floridu. To je automatski, za primjer, 100 km na čas manji vetar nego što je bio juče, ono, kad je bio kategorija 5. Znači, to će biti vetar i oko 200 km na čas, ne oko 300. To je, mislim, svaki kilometar je skoro bitan u tim trenucima, ali bit će baš teško. Dakle, to je udruženo. Znači, kao da se cela priroda rotirala protiv Floride. Dakle, znači, vodeni talas kao tsunami, onda puno kiše, oko 300 mm ili 300 litara po metru kvadratnog kiše i jak vetar. To su brojke koje zaista govore o ozbiljnosti situacije i sve. Ali kad vam stigne takva poruka, ono, vaša kuća će postati vaš kovčeg, je li to malo onako zastrašujuće? Koja je svrha takve poruke ili je to stvarno realno tako? Pa ne zastrašujuće, mislim, to jeste realno ako je kategorija 5. Ali srećom, kažem, već je to dosta. Znači, više nije 4 metra, na primjer, taj udarni zid, sad je 3 metra, ali to je dosta i dalje. 3 metra je dosta. Znači, ja mislim da je i metar i pol. Na primjer, ovaj nalet vode što je bio sad u Bosni, u Jablanici, bio je oko 1,5-2 metra. Znači, kao tsunami je bio. Kako nije, znači, ozbiljno. Ovo je isto sad 3. Dvostruko više. Da. A mi znamo da Amerikanci nisu ovdje naviknuti na ovakve stvari, ali su vrlo odgovorni kada dobiju ovakve najave. Da Oluja stiže, oni počnu da se spremaju, stavljaju one daske na prozor, idu one podrume. Može li to uopšte da pomogne kada dođe do takve situacije? Pa ja mislim da treba možda uraditi tako nešto. Mislim, zato služi ova nauka cijela. Mi smo razvili sve te modele, imamo i modeli za talase i za atmosferu i za sve drugo. Znači, ja mislim da treba koristiti to u praksi, znači za ove najave da se izborimo nekako sa prirodom. Nekako, ali problem je, na primjer, Balkan nije takav region. Na primjer, Italija također. Dakle, znate da ima onaj Vezuv i onaj Flegreska polja tamo kod Napolja. Ima oko 2 miliona ljudi tamo dole. Oni ne bi napustili svoj dom ni da se desi onaj super vulkan. Isto Srbiji, na primjer, ovo što je bilo u Obrenovcu, one poplave. Redko ko je hteo da posluša. Znači, dan pred pucanje ovog brane tamo na Tamnavi, niko nije hteo da napusti. Svi su, ono, kao nema veze, aj sad bit ću, ostaću. Čak, na primjer, se desilo, evo, izvinite što sad prelazi malo na Obrenovac, ali desilo se, na primjer, da ide taj tsunami, taj talas, taj vodeni zid, na primjer, s jedne strane, a sa druge strane ljudi čekaju autobus. Sad gledaju da će da sačekaju autobus ili će doći pred taj vodeni talas. Znači, nekako mi Srbi... Nemamo tu ni kulturu. Nemamo. Znači, to su bili strašni prizori. Dakle, da vi ne možete verujete da se to nešto dešava i kod nas. Ali moramo da vodimo računa. Na primjer, tad su modeli za Obrenovac davali oko 220 mm kiše, to je 220 litara po metru kvadratnom. Tada, na primjer, 7 dana ranije i niko to nije verovao. Znači, ja sam dobio, na primjer, kad sam to objavio,
Meni su rekli da moram da popravim model, da mi nije dobar model. Znači, u principu, kod nas ide malo na tu varijantu da možda to neće Biljo, da greši. Daj da pitamo našeg gosta da nas malo ohrabri nekim Jeste, informacijama. Malo za kraj. Rekli ste nešto malo na početku o tome, da. Ali da li će biti sunce još u oktobru, da li živimo sada to Miholjsko leto ili je to već odavno prošlo i kada nas čeka taj sneg, kada nam dolazi to strašno zahlađenje, kome se ja, evo, lično ne radujem. Pa evo, ako sutra je najtopliji dan, Sutra će biti 29, možda i negde i 30 stepeni. Znači, dakle, sandale. Ono jugovina, tako, ona piše. Prava, ona... Dakle, puno gradova će biti blizu 30 stepeni. Promjena vremena stiže u petak. Od petka ulazimo polako u taj... Hoće biti ona drastična moja pad? Biće drastično, odnosno 30, ali neće biti ono kao što je bilo ono pre ono, na 10 stepeni, nego bit ćemo na oko 20 stepeni. Opa, to je super. Što je onako taman, ono, u principu da... I taj period temperature između 15 i 20 stepeni će se nastaviti tokom sljedeće nedelje. Dakle, doći do stabilizacije vremena. Jutarnji, bit će hladna jutra, ponegde možda i blizu nule, znači ponegde možda neki mraz. Dobro, lepe su ipak lepe su ipak prognoze. Dobro, meni iz režije javljaju da imamo opet udarnu vest, prekidamo redovan program, sledi vas i detalj. Prevrnuo se automobil na Zvezdari. U vozilu bili žena i dete. Delovi istrča svuda po putu. Na Zvezdari u Krvskoj ulici jedan automobil je završio na krovu. Prema prvim informacijama nema povređenih lica. Kako Blic saznaje, u automobilu su bili žena i dete, ali čudom nisu povređeni. Hitna pomoć je na terenu kao i policija, a na putu su vidljivi delovi automobila kao i srča. Ivane? Pa evo, ponavljamo, prevrnuo se automobil na Zvezdari, u vozilu bila žena i dete, delovi vozila i srča svuda po putu. Ono što je dobro jedino u ovoj situaciji je da nema povređenih. Vi ste gledali i danas Blic uživo, hvala vam na pažnji i vidimo se sutra. Tako je, vidimo se sutra ponovo na isto mesto od 18 časova. Prijetno.